Dobroveče i dobrodošli u još jedno izdanje MMA Instituta. Večeras u gostima imamo proslavljenog boksera, kapitena reprezentacije i sportskog direktora Vladu Babića. Živeo, brate! Dobrodošao, brate. Našao, bravo bili ljudi. Vladan Babić. Vladan. Vladan. Bukvalno. Dobrodošao, Vladane. Samo ti kažem nešto na početku. Aj, znaš ti kakav je to momak bio kad sam ga upoznao? Zvali sam ga samo kad treba neko da se ugasi. Mislim, da nas ima. Da, tad sam znao samo da guram ljudi. Ba da, guraš. Guraš. Tad sam znao samo da guram ljudi od tebe. E, ajde, ajde, krenemo od ovog najsvežijeg. Uzbili se, Dragane. Evo, ozbili. Dragane, Dragane. E, mislim da ne bude, nego jači sam realno od tebe, nemoj da me ne. Možda malo sutra, druže, vidi gde sedi. Mora pređeš njega preko mene. Čekaj. Šta je najsvežije? Najsvežije Evropske olimpijske igre. Išli ste sad, ne znam u kom sastavu, ko je sve išao od boksera? Išli smo, nama su malo sad, evo prvo, u stvari, izvinjavam se, prvo da vas pozdravim ovako, da kažem, zvanično, da vam se zahvalim na ovome što radite, svoj trojici, ovo je jedna sjajna priča i sve što generalno pričate i što dovodite sve ove, da kažem, bitne ljude i pametne i učene, osim mene i Gagija, što smo tu, ali... Ovaj, ne može bez nas, ali stvarno, volim da vas slušam kad god imam priliku i baš ovaj... Jel pratiš, brate? Pa pratim, brate. Kad, koliko možeš? Mislim, gledam stvarno da ispratim koliko mogu i koliko mi obaveze dozvoljavaju i sve, ali s obzirom da ono, imam tog nekog lufta kad to mogu da upalim, baš sam pre neki dan slušao profesora Koprivicu, ono, oduševljen sam tim čovjekom, bukvalno. Da, ozbiljno. Bukvalno. Tako da, eto, još jednom da vas pohvalim i da vam čestitam na svemu što radite. Lepa priča. Sad ajde da se vraćamo na tu temu. Nama su malo skratili, pošto tu ima sad neka politika, ne znam ja o čemu se tu tačno radi, mislim da ne zna niko, ali hoće da ujednače broj muških i ženskih učesnika takmičara na olimpijskim igrama, barem kad je bok. Napokon neko uključuje mozak. Barem kad je boks u pitanju, da, ne znam. Da se izjednačimo mi i vi. Da, i sad sa 13 bokserskih kategorija u olimpijskom boksu, koliko zvanično postoji, skratili su samo na 7. 13 je bilo, pa neka su to uradili, brada. Ali su povećali kod žene, je li tako? Ali su, pa nisu povećali, ostale su te neke kategorije, ali su povećali broj učesnika. I sad, na primjer, ženskih kvota ima jednako... U stvari, praktično ima više, jer žene imaju 6 kategorija, a muškarci imaju 7 kategorija. Sad, znači, od 7 muških kategorija možda imaš, na primjer, 120 učesnika, a sad lupio sam broj konačan, a iz 6 ženskih kategorija imaš isti toliki broj učesnika. Praktično, veće su šanse da neko... Stani, izvini, znaš, eto koliko sam neuk, koliko ne znam, koje su kategorije bile tih 13 kategorija? A 13, bilo je 10, pa su nešto povećali na 11, pa su onda kao povećali na 13. Na koliko to kila bilo razlika? Znači, počinje 48, 51, 54, 57... Na 3 kila ide. 57, 60, 63,5, 67, 71, 75, 80, 86, 92 i 92 plus. To je previše. To su sve muške kategorije. Pa, u neku ruku i jeste, ali, znaš, ako imaš, brate, jednu... Ajde to tako kažeš, istoriju, znači, kroz unazad ti 50 godina pratiš da imaš tako usitnjene kategorije i sad je, brate, veliki problem... Sad je ozbiljan problem za takmičare u boksu. Da ti, da li ćeš... Na 7 kilo, koliko ide sad? Pa da, da li ćeš da skineš, znači imao si, boksao si kategoriju 75, ali si ti držao nekih 78 kilograma. Sad ti treba skineš na 7-1, a ne treba skineš na 7-1 jedan meč. Treba držiš ceo turnir koji će da traje i dve nedelje. To je taj amaterizam koji je 10 puta teži nego profesionalizam. Znaš, i ono, to su te stvari koje su malo da kažeš ovaj sad... Ljudi koji su između ono, ni gore ni dole, sada su u problemu ozbiljno. To se desilo u Rvanju, ja mislim. Da, generalno, mislim da je taj najveći problem, taj najveći jaz u toj kategoriji 7-5 i 8-6. Jer ljudi koji su imali 87, 8, 9 kila, skidali su za 8-6. Oni realno mogu da skinu za 8-6. Sad, brate, gde ćeš u 9-2? Treba da nabiješ još 6-7 kila.
ili treba da skineš još 6-7 kg. A stani, to 9-2 plus, koliko možda ima gore? 120, 130? Nema, gore, nema. Gornje, a to je sranje, brate. Stoji. Pa, brate... Tako je po nas. Nije, to 125. Po nas je 9-3, pa dobro, ali nema preko 120, nema mnogo ljudi, brate. Pa, brate, ja sam jedan od najtežih, da kažeš, teškaša u Evropi. 110? 120. 120? 120, 122, 118, variram, ja, uvek sam ono... Ti si konjina jebot. Pa ono, brate, nekako mi je genetika, bukvalno sam jak i noge, i trup, i glava, i onda, brate, no. I onda, ono, je, tako sam, bukvalno, nekako sam sav i prirodan teškaš, bukvalno kad me ljudi vide, ono, nema kod mene opcija da li ćeš da skineš u 9-2, da li ćeš da ideš vamo ili ćeš tamo, ti si druže tu gde jesi, ti možda skineš par kila da bi se ti možda nešto bolje osjećao i to ti je to. Ovo ostalo, brate, ti si kategoriju zacementirao. Ali, eto, ajde, skrenuli smo s teme. Vraćaj Belimpe, resetujem. Koliko takmičara je bilo u reprezentaciji? Nas, muških takmičara, je bilo pet. Znači, išao je Belija Metović, išao je Aleksej Šendrik u 63, Belija Metović išao u 51, Aleksej Šendrik u 63, Vahida Basov u 71. On je inače prvak Evrope do 67 kg prošle godine. E, sad je on nije mogao da skine, on ne može da skine, a gore mu je opet malo veći su ljudi, veći, znaš. A kakav je Baso, majke ti, s tvoje tačke? Pa, brate, vidi... S obzirom da je lakaš. Ne znam kako bi ti objasnio, on je napravio dečko... Opet si mi skrenuo s teme. Jebi ga, meni to došlo. Vratit ćemo. Da, restartujte me. To je standardno. Ja volim da pričam i onda, mislim, o tim stvarima. Nije ovo nikako, da viš kad te prebaci na totalno drugu temu. Da, s njim je barem lako, brate. Njega mogu da iskuliram. Ne znam što će s tobom i rođom. Kako si me zamrzao. Pričam, baš me zanima kako je tvoje začeo nešto posao. Znaš kako, on, mislim da neće biti puno atraktivan, na primjer, ako pređe u profi, mislim, ne bi bio puno atraktivan ako bi ostao sa ovakvim stilom. A trenutno u olimpijskom boksu mnogo se gledaju ti neki, ja to iskreno zovem poenčići i to neko pipkanje. Znači... A on je poenter. I on, dečko, ne primi jedan, dva udarca za ceo meč. Pa to je pametan čovjek. Pa jeste pametan čovjek, ali ti to ne bi gledao. A to neće gledati, da. Ti to ne bi gledao. Ja znam da ti to ne bi volao gledaš. Pa ja došao sam od tebe da gledam na ovom sranju. Nikog drugog nisam ni gledao. Razumeš? I onda, znaš, ne znamo malo... Ja iskreno ne znam sad kuda to vodi. Onda nam se dešava da, na primjer, on odboksuje takav meč kakav jeste i da izgubi na svetskom prvenstvu u prvom kolu, izgubi od čovjeka iz Venecuele koji isto tako boksuje. Ja sam 100% siguran da nikog nije udario u glavu. Jebate. Ono, negdje ćemo naći. A dobro, Vladan, ti gledaš, ti si klasičan sileđa, ti voliš da tu nabadaju glavu, ti si vre dečko... Znam, brate, ali čekaj, znači pričamo o boksu. Znamo, a to je umetnost, druže. Nije to što si ti na ovu... Okej, umetnost, ali baza boksa je pesničenje. Je li tako? Ma šta je pričan s tamo, boli me kurac. Brate, znači kad se vratiš unazad 2000 godina, kad je počela prva olimpijada, kad je postala, pesničenje je bilo sa golim šakama, otud potiče boks. I ja ne kažem da to je tako treba i da je to tako dobro. Mora da imaš veštinu, ali da pravimo mi od, to jest svi nekako, da pravi od boksa pipkaroše, pipkanja i da ti završiš, brate, ne znam, 4 meča da nemaš... Masnicu. Pa ne masnicu, nemaš ništa na licu. Svaka čast, brate, onda si vele majstor. Svaka čast. Čekaj, da li je to problem pravila unutar svetske organizacije? Pa ne, mislim više da je problem što se tiče tih nekih, ajde da kažeš, sudija. To sam počeo da ti pričam. Dešava se to da odboksuješ jedan meč, ne znam da li si pratio, da li ste pratili možda svetsko prvenstvo u Beogradu. Nešto sam gledao. Nije ni bitno, mali Pinja je boksu, on je taj stil, tehničar, pipne, on ne udara jako, stvarno, pogotovo u tom trenutku, sad je digao dve kategorije, malo jače. Ali on, brate, ti njega ne možda stigneš. Ali on ti je ono, to što ti kažeš veš, to on uđe, izađe, promeni ugao, bam, bam, bam. On je stvarno, njega svi vole da gledaju, bukvalno. E sad, on boksuje meč protiv, ne znam nija,
protiv Litvanca. Litvanac ne može da mu pipne glavu. To je umetnost, bre. I Litvanac pobeđuje. I Litvanac pobeđuje. Kako? E, to mene samo zanima sad. Ja bih to voleo da neko donese... To je politika, zato što deve kurac u nasili. Pa ne znam, brate, vidi, to je bilo... Ajde, objasnim po čemu je onda Litvanac mogao... Je li postojala mogućnost da Litvanac dobije meč? Postojala je mogućnost. Zašto? Na pritisak, inicijativu i nešto tako. Ali, dešava se da sljedeći meč, ili, na primjer, moj meč, gde ja vršim konstantno pritisak, idem napred, tražim borbu, a moj protivnik, u tom slučaju Azerbejdžanac, sve vreme na zadnju nozi, izvlači se, ne stoji u gardu, sve udara sa kukova, pogađa me češće nego ja njega, ali vrlo malo. Ja sam isto taj meč završio čistog lica, ništa posebno, baš iz tog razloga što čovjek udara kao lakaš. E sad, mene samo zanima, mislim, voleo bih kad bismo uspeli mi kao bokseri da znamo koji je kriterijum suđenja. Znači, da li ću ja da pobedim ako idem napred, ili ću da pobedim ako idem na zadnju nogu pa nešto pipkam, ili moram da budem toliko raznovrsan, ili šta već. E sad, sad smo se dokačili ozbiljne teme, malo, jer sad možemo da dokačimo olimpijske igre. I razlog zbog koga je najviše, kao navodno, je to suđenje koje x puta, ja sam gledao neke sudijske odluke, ono neverovatno. Bukvalno. Ono kad stvarno vidiš... Kad sada, posljednji put? Pa ne na posljednji, sve olimpijske, uvek se je dešavao kik sudijski. E sad... Da li je to u stvari kik sudijski ili je to... Misliš na ove evropske sad koje su... Ne, ne evropske, sve olimpijske unazad. Olimpijske igre, lupom, u Riju je bilo... U Riju je bio najveći skandal. Da. U Riju je bio najveći skandal gde su, mislim, samo tri čoveka iz celokupne te sudijske, da kažeš, delegacije, celog tela. Samo da su tri čoveka ostala. Svi su ostali završili po velama. Svi su počišćeni, bro. Pa idi, ljubiče. A posle toga, kako je rešenje nametnuto? Kako je rešena ta problematika? Pa, me, iskreno... Evo, kako je sad bilo? Je li bilo nešto drugačije na ovim evropskim olimpijskim igrama, sad kad ste bili? Na evropskim olimpijskim igrama, brate, znaš kako, sad tu, evo, sad to opet ćemo da proširimo još malo temu. Nema veze, no. Sad je tu još malo neke dodatne problematike što se tiče ovog rata u Rusiji, gde Svetska bokserska federacija, takozvana IBA, znači više nije AIBA, nego IBA. International Boxing Association. Tako je, oni su sad... pošto su oni pod ruskom, da kažeš, palicom, oni su suspendovani. Okay. Mislim, zvanično IBA nije, ali su suspendovani ruski takmičari i sve to. E sad, koji je organizovan ali, da takmičari? E sad, samo da ti objasnim. E sad, vidio, Rusi koji drže IBU, oni neće suspenduju svoje takmičare. Naravno. Oni su skinuli tu, te sankcije, tu zabranu. Za svoje takmičare. Okej, okay. Nek dođu Ukrajinci, nek dođu Belorusi, nek dođu Rusi, nek dođu svi živi, nek dođu Englezi. Mi nemamo problem s njima. Bukvalno to razmišljanje. Međutim, šta se onda dešava? Onda su ovi okrenuli. Okej, okay, sad mi ćemo sad da bojkotujemo. Sad mi nećemo, brate, da dolazimo na vaša takmičenja. I šta se desilo? Šta se tu desilo? Pre evropskih igara se desilo da je IBA suspendovana od strane Međunarodnog olimpijskog komiteta. I da je započeto osnivanje druge svetske bokserske federacije pod vojstvom nekih ljudi iz Holandije. Kickbokser, ne znam, stvarno tom informacijom nisam se puno udubljivao i stvarno ne baratam. Pa je osnovana ta organizacija? Jeste. Jeste znao i mene ljudi vodeći? Verovatno znaju, ali ja nisam, nisam istraživao. I sad, dolaziš do toga da IBA daje puno para za svoje takmičenje. Za svetsko prvenstvo je sada nagradni fond bio 5,2 miliona, ako ne i više. Više, brate. Kod nas je bilo 2,6, znači imamo je bilo još neka kategorija više i duplo više nagrade i četvrtfinalisti su dobili. Se zapita neko odakle bre pare? Pa ne, to bi realno ti trebalo da pitaš što je tvoj deo posla, da se melažemo. Molite, Dragane, to sutra proveri.
da znamo i mi šta se dešava u svetskoj organizaciji. Kad smo već kod love, živjeli, brate. Moj, živjeli. Olimpijski komitet i tu svetsku federaciju, to su smešne pare, brate. To nije neka lova. Ko zna vrođu, ali ja nemam 5.2, imam 2.6, ali nemam 5.2. Ne skiram se ja za tebe. I sad vidi ovo. Ti postavljaš bukvalno... Eto, dolazimo do toga da će bokseri, savezi i države morati da izaberu da li će da idu, sad je to još ovaj početak, još to nije tako zaživjelo, ali morat ćeš da izabereš da li želiš da budeš na olimpijskim igrama ili želiš potencijalno, znači potencijalno želiš da budeš olimpijski pobjednik ili potencijalno želiš da osvojiš milion. O jebo. Jer će na sljedećem svjetskom prvenstvu nagradni, to jest dobitak za prvaka sveta da bude 400.000 evra po najavi predsjednika Svjetske bokserske federacije Umara Kremeljeva. A na onom tamo svjetskom prvenstvu prvo mjesto bi trebalo da ti donese milion dolara. Evra. Čega god, pretvoreno u rublje. Kako god, znači, šta god. Znači, bore se za prevlast. Znači, e, bukvalno tako. E sad, ovi imaju, ovi realno imaju lovu i oni će to pokušati da kupe bukvalno lovom. Boksere, takmičare, saveze ili kako. Mislim. Da, dobro. A vamo, ovi sa druge strane imaju taj... To zvanje olimpijskog komiteta međunarodnog i imaju to, jel te, ime realno i olimpijsku medalju i sad, znaš, bukvalno ko će zašto da se odluči. E sad, da li će to biti odluka saveza? Pa saveza, pa nema ko, pa nema jel, ja kao borci će mnogo lakše da se odluče, brate, borci su gladni. Pa jeste, nema borci šta. Borci su gladni, brate. Nema šta, ali ja ću da se odlučim, na primjer, za olimpijsku medalju. Ti ćeš da dođeš da se odlučiš za milion. Ne. Ja isto. Šta ćemo sad? Šta kao ide jedan vamo, jedan vamo. A baš je nema, problem. Nema toga, brat. Baš je problem. Baš, znači, baš je politika. I to će da, znaš, ja ne znam uopšte na koji će to stranu da ide, ali počeli smo pričamo o to osuđenju. Dešava se to da mi smo sad, na primjer, na svjetskom prvenstvu smo imali par nekih pehova što se suđenja tiče, gde generalno nismo bili zadovoljni. Kod nas u Beogradu na svjetskom ili svjetskom? Ne, na svjetskom prvenstvu u Taškentu koje je bilo u maju mjesecu. Dobro. Gdje smo bili u fazonu, ono, čekaj bre što se dešava, ono, jesmo mi zaratili sa nekim, sa Rusima, jesmo uveli Rusima sankcije, zašto nas sad ovako kanale studije? Da, pa da. Znaš, ono, ne zna šta se dešava. I onda kao, ono, ajde, okej, okay, možda će bude sad bolje, vamo će ovi da traže, da kažeš, da pokušaju da privole saveze, boksere i sve na svoju stranu. I onda, brate, dolazimo na ove evropske olimpijske igre. Gde su održane? U Poljskoj. Ko ti, gospode? Zvanično je trebalo da bude to kao olimpijsko selo u Krakovu, ali to nije bilo ni... To je bilo samo selo, ali ne olimpijsko. Ne, brate, uopšte. To je bilo selo. To je prvi put da nije bilo organizovano kao olimpijske igre. Znači, nije bilo olimpijskog sela gdje su svi sportovi i svi sportisti i da smo svi tu. Nego smo, brate, ja uopšte nisim utisak, sam ja bio na igrama. Ja smo bili, mesto se zove Zakopane, to je skijalište, nadmorska visina je lupiću sad negdje 1800 ili 2000 metara i ti si kao da si na evropskom prvenstvu. Tu je samo boks. To ti je to. No da, odsečeno od svega. Tu se ono, znaš, malo se izgubio kompas što se tiče igara, koncepta igara. Sad, onda je počelo takmičenje. Znači, ja ti ne pričam sad to, ajde, već neka druga priča što smo, brate, bukvalno svaki dan od hotela do arene putovali skoro sat vremena. Hotel, arena, sat vremena, tamo su mečevi, boksuje se, pa onda arena, hotel još sat vremena. Kao ludaci. Bukvalno. Sad imaju dve sesije, dnevna i večernja, pa ti ideš tamo. Da. Mogu da promijenim temu, da odem negdje drugo? Mogli bi da izađemo iz politike i to. Dobro, ovo je neka, znaš, politika u okviru generalno boksa. Ne, naravno, pa naš, jebe ga, sve politike. Bolje da se zna, ja verujem da ljudi koji gledaju stvarno nemaju pojma šta se dešava u boksu.
Ma, brate, ne treba da znaju koga interesuje, znači koga ne interesuje. Pa znaš kako, da, ovo što kaže Rođa, generalno koga interesuje, on malo polako ulazi u to, dođe na neki naš meč, pita nekog od nas. Dobro, šta se desilo na takmičenju samom, sa takmičanjem, kako smo prošli to? Da, to sam, ajde ispratimo ove naše rezultate. Da, imali smo, znači, Abasova u 71, koji je ušao u finale i osvojio srebrnu medalju i uzeo je kvalifikaciju za Pariz. To je vrlo bitna stvar. Za olimpijske igre on je jedan od prvih učesnika Olimpijskog komiteta, Srpskog olimpijskog komiteta tiče. On i devojka Natalija Šandrina, koja se isto iz Rusije bori pod našom zastavom već unazad 5 godina. A izvini sad što te prekidam, ima ova devojka u profi priči je šampion Janićević. Jelena Janićević. Je li ona radi amaterizam? Radi. I ona je prošle godine bila... Ona ima neke lepe godine. Pa, brate, mislim da da, ona čini se 37 godina. Tako nešto mi stoji u glavi da je, na primjer, 86. godište ili 7. Nisam 100% siguran, ali tu negdje. Pa ja imam 37 godina, konju 85. Pa dobro, ali ona ima 37. Tebi negde matematika žulja to onda, brate, ako si 85. Samo ću da ustane te premijem, pa ćeš da vidiš što govorim. Vidi da njoj super ide ovoj profi priči. Da, njoj super ide. Pa ona je, brate, prošle godine, da li je bilo prošle, prepušte slagaću to sad već. Ja sam da tri buče za nju, brate. Ona je u Budvi uzela bronzanu medalju na Evropskom prvenstvu. I ona je prva devojka koja je osvojila medalju na nekom kontinentalnom takmičenju, da. Njoj profi priča isto ide super, to je nekako, ne znam kako... A zahvaljujući kome to ide? Njoj je popio da mene zove. Zahvaljujući kome ide šta? Njeni rezultati... Ona sigurno... Gde trenira? Koliko ona dugo već postoji? Ona trenira u bokserskom klubu Blokovi. Nije Blokovi, jeste, bravo, da. Ali ona je, brate, ako sam ja dobro zapamtio i ako dobro baratam informacijom, ona je došla iz kickboksa, trenirala je, čini mi se, baš u Zvezdi. Kickboks. I ja mislim da nešto... Ozbiljno, jebate, ja to vidiš. Ako nešto mi stoji u glavi i nemoj me držati za reč, evo, jeco, oprosti ako nešto grešim, ali... A ne, devojka sigurno trenira boks jako dugo, ali napravila rezultate sad, što se kaže, po stare dane. Ko je zaslužan tome, sem nje. Mora da ima tim ozbiljno kod ovo i menadžera i trenera. A brate, ima, ali ona nije bila u tome, razumeš? Ona se nije takmičila. Razumeš, trenirala ona boks, pa je onda nešto bilo batalila, ne znam, krenula se, a sad lupit ću fakultetu ili nešto tako, pa se onda vratila i onda je počelo tako da kažeš da ide uzlaznom putanjom. Jedan turnir, tu beogradski pobednik, hokej izgubi, vidi se da ima prostora, uporedo gura tu profi priču gde vidi da je dobro ide. I onda su jednostavno, ono, sklopile se kockice, da kažeš, i otišla je devojka na evropsko prvenstvo u Budvu. Pobedila je, ne znam, prvo kolo koga i u borbi za medalju je pobedila Azerbejdžanku. Sad, Azerbejdžanci su dobri u boksu, devojke nisam siguran koliko je to kod njih tamo ono, popularno i šta je kako ide, ali... Ne prati, brate, ne prati ženski boks. A, iskreno ne pratim, da. Baš. Izvini što si me šutno. Izvini, ženi. Ibo majku nogim od ovde, šta je? Nije to bila noga, dragan. Nije to bila noga. Rođa. Nije Mare za stolom, pa je Rođa, da. I onda, znaš, ona je, ja bukvalno sam u fazonu da se ona nije takmičila, ona je mogla sve te rezultate da napravi mnogo ranije, ali prvo srpski boks nije bio to što jeste, nismo imali takve uslove, nije se toliko radilo, znaš, ono, nismo išli toliko na takmičenja. I onda ona devojka jednostavno, eto, kažeš, iskoristila je to svoje što ima, povezala s ovim što su joj dali ostali koji su mogli šta da joj daju i napravio se taj jedan dobar rezultat. I ona je, da kažemo, ona prethodnica i predvodnica te priče. Stani, ti si kao mator ušao u boks. Jes. Pa mator, znate. Pa neko ti kaže 20 godina mator, ti bi sve moradio. Ali ne, jebo te vidiš. Vidiš da je u boks ulaze bre danas bre deca od 10, 11, 12 godina, 13 godina. Generalno za sport i za neke, da kažeš, rezultate... Šta, nemoj da si skroman, druže. Ozbiljne rezultate, ti mator čovjek s 20 godina ulaziš. Za tešku kategoriju nije. Kasno. Mislim da me to nekako ono čupa. Koliko imaš mečeva ti do sad?
Pa imam, pa tu sam oko 150 gore dole. U razredu. Šta zna dete šta je ti 150? Ti si odličan. Dete šta je 150? Ti mene prepoznaješ posle 150. Ti lepo prije, pa ja tebe prepoznajem. Ti mene na ulici ne znam da bi prepoznao. A nema koliko ti imao mečeva. Tri. Tli. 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 Ovaj, da, ja sam kasno ušao u te vode što se tiče borilačkog sporta. A odkud, kako boks? Kaj je to bilo? To je bilo 2000, koje? Ne znam da li si provalio da smo sa evropskih igra otišli na početak. Da, do, ne, ne. Da je ovo što me zanima. Ne, njemu tako odgovara, brate. On je, brate, vidi, realno, vas dvojice ga poznate mnogo bolje od mene. Ali on je takav lik, mnogo je sebičan, bro. Do, ajde. I mnogo voli sebe i meni je to sebičan sam, a kad smo bili na Beer Fest, on tad nisam bio sebičan. Evo Peta je, dobro, ajde. Kakav pajzman, jebate. Kako je Peta, brate, ja vam to je bilo pre, ajde. Šta si skinuo burmu? Limpe, burazino, ovo ti, ne da ti neću zaboraviti. Rođo, brate moj, ti si mi jedini ostao. Moj ko, neći imer daleko je gledo. A pa znaš što ti Rođo odgovara? Zato što isti kao man. A stani, ajmo da se vratimo do Majora. Zanima me taj početak tvoje karijere. Gde ćemo da se vratimo, brate? Ja ne znam gde se vraćamo, brate moj. Neću kao sad da se vratim. Sada kažem, želim kao ne pitam. Gde da se vratim, tamo sam detektor. Da. Kako si ušao u salu, brate? Ušao sam u salu 2011. godine, krajem, znači, negde, prilike neki oktobar, možda čak i kraj oktobra, sećam se toga kao juče. Prva sala u koju sam ušao je bila na Novom Beogradu, hali sportova sala boksarskog kluba Fontana, koji je bio moj matični klub punih 8 godina. A ne punih 8 godina, ajte, 8 godina i tu sam se, da kažeš, ono, stekao to neko najveće svoje ime i zvanja i afirmisao sam se bukvalno kao bokser. A počeo sam sasvim slučajno, dugo sam igrao košarku, ono... Ti iz basketa si došao? Da. I znaš koliko mi je puta prošao kroz glavu, ali stvarno, kad vidim, prođem pored nekog košarkaša i kad vidim onu konstitucije, prođe mi kroz glavu, rekao, brate, ovaj da nauči da udara. Znaš da nema rešenja. Pa jebote, ja se sećam... A ima, brate, verujem. Znaš, malo je... I ja sam, verujem, 100 puta razmišljao o tome. I bio sam u zonu, daj da naučimo... Daj, brate, da naučimo nekog... Znači, ne mora da bude... Motorika im je, bre, katastrofa, bre, katastrofa im je. Motorika je problem... Zaboravljen. Problem je primanje udaraca, znaš, ono... Stavim ti, ljudi, niste videli LeBron Jamesa kako udara fokusere? Čovek od 2:10 kako udara fokuser. Nije to sad tehnički, ne znam kako ispravno, ali čovek sa raspon ruku 2,5 metra, kako lupa vam, vam, pomera se. Možeš ti da zamisliš ovo što Rođe kaže, kad bi ti njega naučio, kako bi taj udario, kao kopitom. Stipe Drviš je prešao iz basketa u boks, je li tako? Pa to ne znam, eto. Ja mislim. To ne mogu. Možda grešim, jebote. Ne znam, ali... Pa u slučaju da, igrao sam ovaj basket dugo, 16. 17. 18. godine. Cijelo skroz iskače iz koncepta da borci moraju da igraju futbol. To je MMA borci. A znači za boksere vaše. Zato što vi morate više da trčite. Tamo je ba. Gluplji ste. Možda veš malo kulturni. Igrao sam basket, doživio neku povredu. Sad ajde to da vas ne davim. A mogu si da budeš vrhunski? Košarkaš? Ali bio sam dobar u toj kadetskoj ligi, to je tad bio neki klub, ne, bio je neki klub u Zemunu, Mondo Basket. Mondo? Da. Moja čerka trenira danas u Mondo. Eto vidiš. Počupovog. Da. Ne znam koji su sad treneri, to je davno bilo. Počupovog je 20 godina. Ne, Čupov je osnivač kluba. Milan. A dobro. Da, eto, on je još uvijek tamo. Milan i sin Matija. Nije Matija, samo Milan. Milan ima su trenere svoje. Da, da, da. I ovaj... Mondo Basket. Da, i tamo sam igrao, to sam ono, ajde iskreno ti kažem, to sam krenuo za starijeg burazera, on je igrao i ja kao ajde idem nešto, razumeš. I onda neka povreda vamo tamo, malo kočenje u školi, među vremenom dok sam ja ovaj, neće me prepoznati, neće me prepoznati, teško. Jedino ako me negdje gledao na TV-u nešto pa da je mu ostala memorija. Znaš ko je ovo. Ovaj, i... Šta ću, kako ću, ajde, ono, batali mi taj basket nešto, umeđu vremenu se nešto, ta selekcija gde sam ja igrao nešto malo raspala. Sretnem drugara, možda ga ti jedini znaš, Miloš Matić iz Zemun Polja. Kako ne znam, neki boks.
Pozdravimo našeg brata. Ne, nema Atić Srđan. Pa vidiš, ja sam onda od Rakije. Da, pozdravim i Srđana. Zato što, a ko je tako što rekao? Miloš Matić. Ne znam. Mislim sam da ga znaš neke gradske priče, zaboravio sam da si ti izašao iz toga. Izvini. I sretni njega negdje u gradu. Kako sam ja tebe volao kad sam bio mali. Boli me kurac, koga si sreo u gradu, druže, daj popim Rakiju. I vidim čoveka, bukvalno se prepolovio, on je igrao košarku sa mnom, isto kad je batalio, ugojio se. I sad ja kad sam batalio košarku, dobio sam, tad sam bio na štakama zbog te povrede, dobio sam, brate, 20 kila. Aj. Sa 19 godina, brate. Koliko si imao kila, brate? Imao sam, brate, u jednom, kad sam počeo da treniram boks, otišao sam na trening, stao sam na vagu 143. Ti si sa 19 godina imao 120 kila. I posle 143. Da, tako. Prirodni teškar. Da je Gagi Jovanović isto je bio baš krupan, krenuo trenira da bi skinuo. On je iz dizanja tegova. Ja mislim da je Gagi sa 25-6 počeo trenira. Da. Našeg brata pozdravljamo ovom prilikom Gagija i čekamo te, brate, da nam dođeš ovdje da pričamo naše dugodoštine. Da se ne zove Gagi, ti ga ne bi ne pozdravio. Ne znam, ovo nisi sigurno, ovo se setim, ali nešto mi ova emisija sad liči kao ono želje, čestitke i pozdravi kad je ovaj čovjek u pitanju. Dobro, ajde, ništa, samo da vam kažem, gospodo, ovaj momak je bum, bum, od 2012. od 2016. radio na Brodarcu i tukao mladi naraštaj grada Beograda. Izvolite. Ne, molim te, nemoj da čini dezinformacije. Ne bi se ovo sečeo. Reci mi, pre nego što se krenuo treniraš boks, nisi imao... Dodirao stava boljački. Tako se udarcimo u glavu. Jeste, rođo, predavno mi je tuko ljude. I kako se zove, i kad ti se desilo da dobiješ neki ono snažan udarac i ono da krenete radi to? Znam ja, rođo, kad je, kako se zove onaj Nevena, onaj, što sam se ne vidio? Onaj što... Stane Party Breakers, rođo, dođe... Stane, da. A jebi ga, sad je drake. Stane Party Breakers, boče da svređa. I onda je tu Babić pokazao svoje... Nikad u životu, brate. Nikad, brate. Onog pedera. Ja sam uvijek bio gospodin, za razliku od nekih ovdje prisutnih. Neću reći ko su, samo ću ih kurati. Lipa, da što je obrzan. Dobro, nemoj više da pa... Kako je to Luka Stelovića? Dobra, jedi ga. Zavitru se. Ajde, ovo ćemo da se neće umareti sad. Kad si... Mare, vi ćete ovo montaži. Da, ovo. Nema vremena. Reci mi... Čekaj da ti nastavim samo priču kako sam počeo trenirati. Bukvalno sretnem tog drugara u gradu i vidim čovjek, znači, prepolovio se. Smršao je za 3 mjeseca 17 kila. Sećam se kao sad kad mi to priča. I on kao, daj bre druže, počeo se drogirati, šta je s tobom, jedi nešto. Ne, brate, počeo sam... Nešto slično, krenuo sam na boks. Ne, brate, počeo sam da treniram. Gde, bre, treniraš, ono, daj idem ja da treniram. Ja, kažem ti, u tom trenutku ja 140 kila. 20 godina. Sramota, brate. Strašno. Ujebo. Stvarno, brate. I, mogu ja trenirat? Kažu, može, brate, ajde, ono, i mi tamo, brate, u klub. Naprimer, bukvalno kraj oktobra, možda čak i 1. novembra sam počeo da treniram, sećam se i imao sam tad u... Dolazi sa bonicu za klub, da, brate. I tad, brate, nas je bilo u klubu teškaša nekoliko, bila je ono dobra ekipa. Prvi meč sam imao 1. aprila 2012. godine. Koliko se dugo trenuo šta te? 5 mjeseci. 5 mjeseci imao si meč. E, to je nekad moglo za 5 mjeseci da radiš meč. 5 mjeseci sam imao i prvih 10 mečeva koje sam odboksovao te sezone sam pobedio prekidom u prvoj rundi. Znači imaš da kažeš da si bio talent. Tešku šapu. Ne, hoću da kažem ovo što kaže Gagi, da sam ono bio veći, krupniji, jači od ostalih. Nisam... I možda si imao malo više mood. Pa nisam se bojao, da. Nisam respektovao, mada su u tim trenucima su mi dolazili bokseri... Iskusni od tebe sad? Ne, sličnog iskustva kao ja, znači tu ono do 10 mečeva. Tad je postojalo pravilo da kad imaš do 10 mečeva možeš da bokseš samo sa nekim koji ima do 10 mečeva, osim ako tvoj trener ne insistira
da možeš da boksuješ sa nekim iskusnijim. Mislim, ono. A čekaj, kako je bilo na tim prvim treninzima kad si dobio prvu bombu u glavu? A to je obično, tu se ljudi ono osveste i zavole sport i... Pa brate, ono što bi rekli, nesam se. nije, brate, nego, znaš, bilo je, kažem ti, bila je dobra ekipa... Ko te prvi dan je zapamtio si mu ime i prezime, sigurno? Nije, što je najgore. Bila je dobra ekipa, stvarno, i ja sam došao u tom trenutku, bio sam najmlađi od te ekipe. Eto, sa 20 godina sam bio najmlađi teškaš u tom klubu i od te ekipe momaka i svi su me nekako, znaš, svi su bili nekako iskusniji od mene, ne po mečevima, nego po, evo istina, nego po trenažnom, da kažeš, stažu. I po sparinzima i po tim stvarima. I onda, to mnogo znači, ja sam to od njih nekako nesvesno pokupio i to pokušavam da prebacim na ostale, da vrate, pričaš ljudima, znači ako ja sam iskusniji, na primjer, sad od Gagija, i sad mi, natoči, molim te, dečko, nisi da sam drugo. I sad mi ako dođemo... Stali smo da se iskusni od Gagija. I mi ako dođemo da treniramo, meni ne može da bude cilj da ja njega masakriram. I da ja njega tučem, da ja njega bijem do iznemoglosti, da ja njemu ubijem želju u svemu tome. To možda nekima ima i vrlo često viđam da to neki imaju. Meni je nekako usađeno to, bukvalno od tog prvog dana, i to sam zahvalan beskrajno tim momcima koji dan danas i cenim i poštujem i volim na kraju krajeva. Zahvalan sam što su me štedeli, što su mi pomagali da ja nekako napredujem. Ja sam dolazio, brate, kući sa šljive ispod oba oka. Meni keva, brate, Kako su to gledaš, roditelji? Pa, brate, bilo je ono... Jesi normalan? Šta ti je, druže? Nisam ti ja rodila da bi te tukla. Dugi tuk, da. Mislim, znate sve, svi, realno, znate sve. Ali, sećam se, bukvalno, do tog trenutka sedim kod kuće u fotelji i cupkam nogom, ono, znaš, pun energije, mlad, brate, 20 godina, testosteron puca sa svih strana, ne znaš više šta bi od sebe, brate, penješ se po zidovima od besa, razumeš? I onda odlaziš na jedan trening, dođeš kući, miran, brate, spokojan, nekako, znaš. Eto, sad te rođe razumeo najbolje. Gubiš, brate, želju da se nekome nešto na ulici dokazuješ, da nešto isteruješ neku pravdu. Ja u tom trenutku još uvijek sam mlad, ali, brate, ja osjećam da ja na treningu, kad uđem u neki sparing s nekim, da ja kad udarim, da ja ostavljam posledice. Znači, na treningu, sa velikim rukavicama, sa kacigama, sa zaštitnom opremom. Znači, i onda dolazim do toga da počinem da razmišljam, čekaj bre, či ako sam ja to, takav kakav ja sam, zašto bi ja sad imao potrebu na ulici kad prođem neko da mi svirne iz auta ili da mi nestane na pešački prelaz ili nešto, da ga ja čupam iz kola i da ja dokazujem kako sam ja kao nešto jak. I tad sam počeo se vodim politikom, više volim od nekog da ispadnem pametniji nego jači. Bukvalno taj neki period, narednih godinu, dve, tri, kad sam ono već postajao svestan i sve svesniji svoje snage, bukvalno, svojih mogućnosti i isto tako i svoje opasnosti. Znači, šta možeš da napraviš nekome... S jednim udarcem. Sa jednim zamahom. Šamarom. Sa jednim zamahom, bukvalno. Jer ja, brate, imam tad 125 kila, ja sam naučio da udaram. Ne udaram ja 125 kila, pa kao, znaš, ono, kao da te gađem kamenom. Ne, burazure, opališ, napraviš štetu. To ti ne treba, brate. Postoji glava. To ne treba nikome. Znači, ja pokušavam, brate, i pričam non stop o tome kako je mene, od mene, boks napravio jednog pitomca, bukvalno. E, burazure, to moraju da uđu u salu da bi znali šta je, kako je. Ovo što misle da su sileđi, neko uđe u salu da vidi. Da, dobro, to definitivno jeste i ima ono, mnogih tih svedočenja. To su u sali su druga pravila, brate. Ali, da, ali, pa mislim u sali, generalno ta pravila iz sale se vrlo lako mogu preneti na ulicu ako ti naletiš na takvog momka. Ma ne može, brate, ja nisam. Ma brate, nema šanse da neki... Ako tebi dođe neki sileđija na ulici, što ti moraš njega da uvodiš u salu? Ti njega možda rešiš na ulici. Ne, nisam ja razumeo, brate, da dođe neko... Ejdi go. Ajde, brate, ti vidiš, ajde da ti čujem glas malo, baš sam te poželio, nisam te vidio.
Reci mi kako se, kad je došlo do tog zvanja kapitena, kakav je to osjećaj, koji su uslovi potrebni da ispuniš da bi postao kapiten reprezentacije? Na prvo mesto, ruski jezik. Ti trebaš, pored toga što imaš tu vrstu kvaliteta, trebaš da budeš i praktično autoritet, primjer uzora, sportskog uzora u toj grani sporta kojom se baviš. Ko je rekao ti ćeš biti taj i kako je do toga došlo? Iskreno, 2015. godine je sa mnom u toj generaciji već bio na zalasku svoje karijere Aleksandar Drenovak, ne znam da li se njega sećate, on je bio na olimpijskim igrama u Londonu, da. Bio je on koji je, jel te, bio u toj generaciji daleko najstariji. I on je realno bio kapitan. Međutim, dešava se to da se nekako, što se Beograda tiče i što se boksa tiče u Beogradu, sve ispraznilo. I ti u tom trenutku nemaš ni jednog boksera iz Beograda. A jel te, tako nam je, kako nam je, centar svih zbivanja u Srbiji je Beograd. Dolazi tadašnji neki trener Francisco Ljopiz sa Kube da bude trener i on je smešten u Beogradu. Sa njim, što se reprezentacije i reprezentativaca u tom trenutku tiče, treniram iz cele Srbije, jedini sam ja iz Beograda. I jedini ja mogu da priuštim da treniram sa njim skoro svaki dan. Ovi neki dođu na kamp bukvalno dve nedelje, 10 dana, 7 dana, 3 dana, vikend. Kako, ko može, kako je to u nekoj mogućnosti. Idemo na neka takmičenja i on, pošto jel te u tom trenutku Acu Drenovaka ne poznaje dovoljno, on odlučuje da... Došla i neka smena generacije, bili su tu neki mlađi od mene. I on odlučuje da da meni to zvanje kapitena. Tu ima sad jedna anegdota sa mnom i sa Acom Drenovakom. Kad je Aca, on je dolio iz Vrnjačke Banje. I sad kad je Francisco postavio mene za kapitena i mi odlazimo, mislim, na Evropsko prvenstvo ili tako nešto. Ne mogu da setim ja. I Aca kaže, ti! Možeš ti da budeš kapiten koliko hoćeš? Ja, svi znaju da sam ja kapiten. Kažem da te nema šta, ti realno moraš biti kapiten i ja ću tebe da pitam, da čujem tvoje mišljenje, ali sam zvanično postavljen i ja moram da odrađujem svoj deo posla. Bio sam nekako, ceo život sam odgovoran nekako za te neke stvari i onda to tako se potrefilo, ali nisam imao iskustva sa tim stvarima što se tiče tog nekog sportskog aspekta. Kako, gde, šta treba, ko da se ponaša. Uvijek smo svi morali da budemo kulturni. I dan danas, gde god idemo, gde god momci idu sa mnom, svi morali da budu kulturni i lepo se ponašaju. I uvijek, ajde kažem, uvijek traže neki savjet od mene kad negde nešto zaškripi oko nečega. Ali. I sad tu Aca Drenovak je odboksovao još jednu polusezonu, odboksovao je kvalifikacije za olimpijske igre 2016. I on se definitivno povukao, batalio je boks i ostajem samo ja. Ali bukvalno u celom bokserskom svetu Srbije ostajem u reprezentaciji samo ja. Smena generacije, znači došla je smena generacije, ali bez sledeće generacije. I onda tu su nešto... Ovo mi zvuči kao da si morao skidaš na 48-51. A to, brate, nisam mogu nikako. Kako si ti doživio sad tu takvu čudnu fazu? Ostaješ sam. Pa, brate, znaš, boks je tad bio onako u jako teškom periodu i svašta se tu nešto izdešavalo. Koje godine, izvini? To je, brate, 2016-2017. Je li Boročanin bio aktivan tada? Ne, Boročanin je došao krajem 2018. Polovinom 2018. Ajde, godine. Aj posle da krenemo, da kad završemo to, da krenemo stupu. Posle se desilo bukvalno čudo. Pa da. A to je kad je on krenuo čovjek da radi, da. Ali do tog trenutka, brate, bunar, kanal, ne znam kako ti objasnim, ja sam, brate, 2017. godine... A gdje si ti našao motiv da se baviš time ako je to... Ne postoji ništa. Da, je.
Brate, to je ono što pričam i potenciram bukvalno svima i non stop. Boks je za mene delovao kao jedan neizlečiv virus. Da ja nisam, ja brate, ovo što Gagi priča, da sam ja radio i brate, po dva posla sam radio, ali sam išao na treninge, nisam propuštao treninge. Brate, baš za ove mlade generacije, kako si imao snage posle noći da ideš na trening? To mi evo, sad da me pitaš, ne znam da li bih mogao, ali bih uradio isto. Ja znam kako se to zove, disciplina. To se zove disciplina. Ja sam, brate, bukvalno radio noću, preživljavao sam. Mm-hmm. A samo tako može, brate. A šta te vozilo, misliš? Šta je motiv bio u tom vozilo me, brate, katastrofi da nastaješ? Vozilo me, brate, da sam želeo, ja sam ceo život u sportu i ceo život sam sportista, i vozilo me to što sam, brate, želeo da takav jedan sport poput boksa, koji realno je jedan od najtežih, ako ne i najteži, i jedan od najstarijih sportova, želeo sam, brate, da ga iščupam iz tih kanđi propadanja. Mm-hmm. Da li bi ja to uspeo? Verovatno ne bi, bez Nenada i bez tih nekih viših, da kažeš, politika, ajde tako da nazovem, bez tih nekih viših pozicija, verovatno ne bi uspeo, ali nisam želeo da se predam. Znači, brate, ti si postao ovaj... Znači, bez tebe u tom momentu bi boks zvanično i umro u Srbiji. Pa ne znam, ne mogu to da ovaj... Pa ne možeš ti, možda mi, možda da tvrdim, ali, brate, eto... Ti si bio jedini takmičar tada, tako? Pa nisam bio jedini takmičar, bilo je tu takmičara koji su nešto kao pokušavali. U tom trenutku se nešto batrgalo sa tom nekom regionalnom ligom, sa srpskom ligom. Ali to je sve bilo, brate, onako jako siromašno, što ti kažeš. Znaš, ne bih sad da ispadne kako ja sebe nešto dižem, ali ne bih ni da budem nešto lažno skroman. Nikad neću zaboraviti... Mi znamo da je boks u jednom momentu, koji ne pratimo nešto boks. Što u jednom momentu boks je bukvalno, kad mi znamo za sebe, nije postojao do tog trenutka kad nije Borovčanin. Nešto je bilo... Boks dok se nije pojavio Borovčanin. Nešto je bilo, profi se neko proguran, nešto se desi. Brate, nemojte me zezati, bre, u boks u Srbiji izađu teletabisi, boksuju mi tamo ovo ono... I onda dobro, odjednom kreće Vasiona. Bio u nekom periodu, ja se sećam, onaj Stevanović, da, nešto u profi. Da, dobro, nije su stvarno bili bokseri. Bio je neko, znaš, nešto nijotkud se dešavalo. Ne, da, bukvalno tako. Ali ja ovaj sad ne mogu da to ne pomenem, ali 2017. godine sam ja iz svog džepa izvadio pare, umjesto da odem na letovanje, umjesto da kupim novi auto, ja sam iz svog džepa izvadio 1.500 evra da bi otišao u Ukrajinu na evropsko prvenstvo. A ti si otišao s namjerom tamo da ovireš medalju, verovatno? Ja sam, brate, otišao tamo sa namjerom, ja sam u tom trenutku znao da ja ne mogu da uzmem medalju. Što si išao onda? Pa, brate, zato što sam želeo da se nešto dešava. Zato što sam želeo, imao sam neki viši cilj, želeo sam da bukvalno stičem iskustvo. Ja sam bio u fazonu, okej. Okay. Mada, znaš, 2016. bilo olimpijske igre u Riju, gde uvijek ima ta sledeća... Prva godina posle olimpijskih igara, kad je ta smena, većina pređu u profi posle tih nekih uspeha, tu uvek se pojavi nešto. Ali, i ti, brate, si baš našao u Ukrajini da ješ da to radiš? U Harkov, ovaj sad, što kaže rođa, pokojni Harkov. Tamo smo išli. Tad se, brate, povampirili... Moje bilo Brusa i Ukrajinaca. Slušaj, tad se povampirili... moram tako reći, povampirili se Gerda Jetović i Zoran Radić. Ko biše Zoran Radić? Zoran Radić iz Loznice. Pa to je sigurno ne boksača neka, a? Pa, ono, čovjek je pravio uspehe, ali on je čovjek u tom trenutku, sad ću ti kažem, on je, brate, 78. godište. Znači, njemu je to bila zadnja godina takmičenja u olimpijskom boksu, pošto je starosna granica u olimpijskom boksu 40 godina. Ujebo, to nisam znao, jebo. 40 godina možete biti u olimpijskom boksu? Da. I njemu je to bilo ono, bukvalno ono, kao pojavio se na državnom prvenstvu. Da li je izgubio u finalu ili je osvojio, nisam siguran, mislim da je izgubio u finalu, nema me drži za reč. Hoće on da ide na evropsko prvenstvo. Okej, okay. Pojavio se Gerd iz profija, pobio ih sve na državnom prvenstvu. Naš Gerd, vrati. Pa dobro, on je bokserčina. Čenkić, razumeš, sve ih je pobedio, hoće i on da ide.
Brate, ja kao jedan ono klinac u tom trenutku koji nema, brate, ni kućeta ni mačeta, mislim, ne bukvalno, ali živim s roditeljima, radim dva posla, nekad i tri, pored tih poslova obezbeđenja koje sam radio i danju i noću, držao sam i treninge i trenirao sam, boksovao sam tu po Srbiji, šta je moglo sve boksuje. Ja, brate, odvajam lovu da idem na evropsko prvenstvo. I ja to, mislim, sad ne želim da neko prestane da priča o tome, ne želim ja da prestane da pričam o tome. Jer ne želim da dozvolim da neko dođe i da kaže mi smo zaslužni za nešto. Brate, pa niste samo vi zaslužni, ima tu malo ih mene. Mislim, ne želim da guram sebe u prvi plan, ali ne mogu ponavljati, ne želim da budem lažno skroman i skroman. Jer, kao što i sad iz Beograda postoji samo jedan bokser. Samo jedan. To sam i dalje, samo ja. Misliš za reprezentaciju to? Mislim za reprezentaciju. Dobro to što profi, ja... No, naravno. Da, to je... A kako to jebote? Pa Beograd najveći grad, kako je moguće da nema nekoga... Pa eto kako, brate, tako što je sve postalo ono... Instagram. Pa, brate, nije Instagram, nego znaš ono neke... Što bi ti dao sad dete svoje... Naravno, slažem se, nikad ga ne bi dao na boks. Pa preći ga dati na futbal ili na basket ili na plivanje ili na streljaštvo ili na bilo šta, brate. Pa dobro, to je od uvek tako. Jebemo, mate. A znaš, a u Beogradu su generalno ljudi takvi već godinama unazad da... Nisu glade, to je to. Pa da. Ali si imao nečiju podršku u tom momentu? Jesam, brate, jesam. Najveću podršku i psihičku i... Pa, neću kažem finansijsku, ali ono, materijalnu, da kažeš, sam imao od čovjeka koga i dalje puno cenim i poštujem i volim i bukvalno ga zovem kad god mi negde nešto zaškripi što se tiče tih stvari. To je Igor Spada, koji njega vrlo dobro znate. I sa njim sam imao jedan razgovor te godine, tih godina, sad ne mogu tačno da se setim, nešto smo zajedno pokušavali da radimo, neki moj drugar je bio zainteresovan za neki posao sa njim i sedim u kolima i ja mu kažem, brate, ne mogu više, ono, hoću batalni boks. Ne mogu, znaš. A kad se lomio to? Pa posle tog Harkova, kad sam se vratio... Šta se desilo u Harkovu? U Harkovu sam, brate, izgubio u prvom kolu od Jermena. Da, od Jermena. Evo, brate, ne znam kako bih ti to objasnio. Isto nisam završio ni jedan... Završio sam meč, nisam primio ni jedan udarac. Znači, pobedio pipko me, si. Pobedio pipko. Me čovjek... Pa pipko. Nisam ja pipko, on je pipko. Pobedio me čovjek 5-0. Otišli smo tamo bez trenera. A mi kako nisam. To jebem u mate? Pa, brate, odeš. Tako što je savez bio u tom trenutku u blokadi. Mi nismo imali lovu. Mi smo jedan za sebe nakamčili lovu, brate. Svi smo vadili. Sad, da li su njih dvojica imali neki sponzor ili nisu, to ne znam. Nikad nisam pitao. Ja znam da ja nisam, brate. Ja sam u tom trenutku, kažem ti, umjesto da odem na neko lepo letovanje, mogao sam sa 1.500 evra da odem na neko lepo letovanje, brate. Mogao sam kupim auto 3 godine, 4 godine mlađi nego što sam vozio. Ja sam, brate, te pare izvadio, nisam imao pare da izvadim iza trenera. A brate, je li vredilo? Pa mislim da jeste, brate. To je to. Ne, nije meni žao, nijednog trenutka. To je to, naravno. A šta kad kreće, kad spadom, kreće to preispitivanje? Pa kad sam se vratio i onda posle toga sam imao taj jedan period, znači bukvalno od tad do momenta kad je Nena došao, to je bilo nekih godinu dana, možda malo jače od godinu dana, tad je bilo i sedim sigurno u kolima i pričamo. Kažem, brate, ne mogu više, ono, gledam drugare koji su radili sa mnom, koji rade sa mnom, svi su ušli u neke priče, zadovoljniji su, barem tako se ponašaju. Znaš, kupuju neka bolja kola, malo izlaze, bolje se hrane, lepša garderoba, znaš, ono, sve te neke stvari koje meni nisu bitne, ali ne možeš da ih zanemariš. Razumeš? I tu je ono počeo se lomio, ja kažem Igoru, ako brate, ne mogu više, ono, znaš, dosta mi je, brate, bukvalno, ne vodi nikud. Pokušavao sam, nije da nisam, pokušao sam, probao sam. Kažem vam, brate, okej, cenim i poštujem i podržavam te u tome što tako, znači, kako me spakovao čovjek, brate, ja sam bio nesvesti, bukvalno. Kaže, brate, samo, evo, ajde, razgovor radi
pričamo. Čemu možeš još da budeš najbolji u Srbiji? Nokaut. Druže, ugasio me. Spakuo me, udavio me kao zmija žabu. Jednim prostim pitanjem, koje meni nikad nije palo na pamet. Znači, ja ne kažem da sam ja neki pametan i ne znam ja šta, ali te neke stvari nisam mogao da rezonujem. U tom trenutku imam 26 godina, još sam ja, neću kažem klinac, ali nisam totalno sazreo. I on kad mi postavio to pitanje, i ja ovako sedim u kolima i vozim, i bukvalno ono, Igore, brate, sve baš. Čekaj, brate, šta da radim? Ne, brate, ja kažem ti, podržavam te, šta god poželiš, pomoći ću ti. Či siguran sam da će za tebe uvek negdje imati mjesta, ti si taj lik koji će uvek nešto moći da radi. Samo mi kaži, čemu ćeš još moći da budeš najbolji u državi? Hoćeš da ideš da radiš bilo što drugo, da praviš stolove, da brate, radiš obezbeđenje, hoćeš da pljuješ, hoćeš da šta god da radiš, čemu ćeš da budeš najbolji? Ti si, brate, sad, ja sam 2016. godine dobio plaketu ispred Bokserskog saveza Srbije, zvanično proglašen za najboljeg sportistu ispred Bokserskog saveza Srbije. Znači, zvanično te godine bio najbolji bokser. Nije bila neka, ne znam kakva, wow konkurencija, ali ja sam te godine osvojio beogradski pobednik, gde sam pobedio Miha Inistora koji je nakautirao Antonio Joshu par godina ranije. Pobedio sam Florijana Šulca koji je u tom trenutku bio vicešampion Evrope. Sve dešava u Pinkiju, razumeš? To je jedna od stvari koja je meni dodatno davala krila i vetar u leđa da nešto pokušavam. Vidim, brate, da imam tu negde sam, razumeš? Samo treba nekad nešto da se sklopi. Mislim, to nešto se ni dan danas nije sklopilo i ne mora znači da će ikada se sklopi, ali ne želim da pustim tu vatru iz sebe, taj žar, razumeš? Želim da nešto uvek pokušavam. Valja sam takav, brate, rodila me majka takvog da budem borac, da nešto stalno, i ja sam stalno neki lik, što kaže moj, evo sad, neki dan me baš pitao da mu budem kum, moj kondicioni trener, kaže, brate, ti si onaj pravi Prometej iz grčke mitologije koji stalno hoće da isteruje neku pravdu, znaš ono. Šta te bre briga da li onaj nekog tamo udario ili da mu je razbio flašu u glavu ili ne. Ja ne mogu da dopustim to tako isto, ne mogu da dopustim da se, u tom trenutku nisam mogu da dopustim da se nešto dešava sa boksom, brate, ljudi vi znate šta je boksom. Neću bre da pustim to tek tako. I onda eto, bukvalno malo po malo, tu sam batrgo se tih godinu dana, došao je Nenad, počele su da se dešavaju neke stvari. Ja još uvek nisam bio, da kažeš, sa njegove strane. Nisam imao, malo sam bio možda ono i rezervisan zbog svega što sam prošao i pre sa svim ranije. I onda kao ono, ne znam, uopšte nisam znao koje su mu namere, nisam znao koji su mu planovi, nisam znao ništa. Međutim, kad vidiš da se nešto odvija u dobrom smeru i da počinje da bude bolje, možda ne konkretno meni u tom trenutku, ali nekima koji su tu i da boks počinje malo da se čupa, čekaj, brate, pa mi imamo jedan isti cilj. Ne mogu ja da budem tvoj protivnik ako sam iskren u onome što radim, a to je da želim da pomognem srpskom boksu. Pare, što se mene tiče. Ali postoji moment kad su ljudi to generalno, pretpostavljam da su u početku svi bili rezervisani zbog raznoraznih nekih bivših iskustava. Ali postoji moment kad su svi skapirali, čekaj bro, ovo ima potencijal i ovdje na prvom mjestu ono, naš boks. Ono, ujedinjenje i guramo svi zajedno. Pa znaš kako, generalno, brate, ima ljudi koji to ni dan danas nisu skapirali i mislim da nikad neće skapirati. Ali dobro, ti su ljudi plus 60. Pa nisu striktno, brate. Nije obavezno da je to. Ali vidi, zadnjih 3-4 godine, brate, voleo, ne voleo boks. Imaju dva saveza. A tako? Da, ali imaju dva boksarska saveza Beograda. Aha, a ima i toga.
Da, da, pa znači ima... Ne postoji dva bokserska saveza Srbije. A, da, dva bokserska saveza Beograda. Nego dva bokserska saveza Beograda. A stari, ima... kako možda finansira Beograd saveza jedan i drugi? Ne, pa ne, samo jedan, ne. Pa finansiraju samo jedan. Samo i taj drugi živi? Pa živi. A reci mi, to nešto mi su mišljenici, što bi se rekao. Da. Nisu, i, ovo što, sa ove distance neke... Šta ti je dao boks, brat? Šta bi da nema boksa? Uf, brate. Znači, ne znamo odakle počnemo. To je to. Od početka. To je brate, to. Ne znam. Ne znam da li bih... prvo, sigurno, ne bih sedeo ovde s vama. Eto, to je ono... A to nije neki benefit. Pa, brate, možda tebi nije, ali... Možda tebi nije što sediš sa mnom. Ali, brate, meni jeste. Tani, molim te, samo se vratim jednu stvar. Ti si sa Špadom sedeo to od 2016. Jesi mi tako rekao? Pa, 17. da. E, ja sam sa 2011. kad sam odlučio da odustajem od svega i taj debeli i mene i rođu vraćao po ko zna koji put. Pa, brate, on je to igran slučaj, neko. ima veliki ulog i i svaču karijeru. Da. Ponosa. Da. Da, debeli je stvarno. I dan danas je u sportu. Sad bio je jako u boksu u posljednje vreme, sad se vrati opet na MMA, koji mu je izvorni sport. Izvorni sport na MMA. Nemoj da zaboravimo sa debelim, da dotaknemo temu i Rade, Darko, vamo tamo dobro, sparinge, to sve ne zaboravimo. Čekaj, nemoj da... Šta ti je dao boks? Šta ti je Bog dao? Sve, bukvalno. Ne znam kako, naš ovo, ne znam... Čekamo i prinovu u decembru. Bože zdravlja, da, ovo i... žena, supruga... žena, supruga mi je trudna. Bože zdravlja, što kaže Gagi, decembar je to neko proširenje. Ne budeš li me zvao, polomit ću te. Ma neću te zvati nikad u životu, odmah ti kažem. Ajde, ne možeš da ga polomiš, da ga... Ajde, ne možeš da te polomi, brate. Neću te zvati, samo vidi kako ćeš me polomiti. A to se tako kaže, ko neće u ringu biti sigurno, znaš, u ringu neće biti sigurno. Šalim se, ovaj. Bukvalno sve, brate, znaš, ja sam se kroz boks prijateljio sa mnogo ljudi, postao sam to što jesam, počeo sam da gledam na svet, evo rekao sam ti malo pre, mislim, pričao sam malo pre kako sam razmatrao sve u tim trenucima. Mnogo ljudi sam zavoleo i mnogo ljudi je mene zavolelo, okumio sam se sa... Eto, svim, sa celom reprezentacijom. Pa ne, nisam, brate, evo, ali moj venčani kum mi je drugar iz srednje škole. Krstio sam, ne znam da li njega, verovatno ga znate, Stefan Ćela Čolović. Ono, znam se, njega sam ja krstio. To mi je isto drugarstvo iz boksa, ono, iz početničkih dana. Prince Banjic, čekaj, istina da je on najbolji bokser današnjice. Pa jeste, brate, jeste. Što smeš tako gleda na Banjici? Nema poraz, istina da nema poraz na Banjici u sali. Nije. A dobro ti sad. I to ti kum, pizda ti me. Znate, kum što se ne odbije. A si gad, jebe ti. Okumio sam se sa Veljkom Ražnatovićem, to je isto prijateljstvo koje je počelo... Iz boksa. Pa iz boksa, ali ja i on smo počeli mnogo drugačije nego što smo sad. On kad je došao prvi put kod nas u salu, ja sam bio, brate, odvratan prema njemu. I on to i dan danas priča, i ja to pričam, i to svi koji se u tom trenutku sećaju. Ja mislim da su svi u tom momentu bili odvratni prema njemu. Ja se sećam kad se pojavio u sale da mi je odvratno bilo. Da. Jer jednostavno mi je ono bilo nespojivo. Brate, ja sam terao momke koji su sparingovali u tom trenutku sa njim, terao sam ih da ga ugase, da ga iznesu napolje, da vidi da mi nismo... Znači, boks nije nešto što može tek tako. Druže, moraš da se maltretiraš. I on je izdržao sve. I brate, izdržao je sve. Brate... I posle svega toga, vidi, ja ne znam da li bi to uradio. Siguran sam da ne bi. Posle svega toga dođe dečko i pruži mi ruku. I sve najbolje, ono, sve regularno. Pa ja ne mogu, brate, sad da budem... mental, znači da nešto sa mnom nije u redu ako se on prema meni ponaša tako, a ja prema njemu kao neki džukat, razumeš? I onda ja, brate, s njim malo uđem u priču, pa onda premotam na ono što sam s početka pričao da pomažem momcima sa kojima radim, i onda ja njemu posle tog prvog možda ili drugog, ne znam ja, počnem da mu pričam kako bi i šta bi mogao da ona pređuje. I mi se tako sprijateljimo i mi smo se, brate, ja sam ukrstio drugog sina, Bože zdravlja,
planiramo još svašta nešto zajedno što se poslova tiče. Šta planete zajedno što se tiče posla? Samo da pomenem i ovog četvrtog kuma koji me je pre neki dan pitao da mu budem venčani kum, je momak koji mi je bio jedan od prvih kondicionih trenera kog poznajem ceo život, iz istog smo kraja, ali nikad nismo imali neke kontakte i onda kad je počelo to oko boksa, znači, pa sve boks druži. Pa bukvalno, znaš, to je neki od primera. Igor je deo tu zbog boksa, čovjek koji kog cenim. Samo te ja znam pre boksa. I to mi je žao. Kako i sad, znaš, ono, mnogo stvari je meni sad vezano, ja živim boks. Znaš, ono, nije to nešto kao lupam jedan od poslova, pa da li će ili neće. Ali osjećaš odgovornost prema tom zvanju kapitena? Da. Je li to specijalna neka odgovornost? I koliko to dugo traje? Generalno nije. Pa evo, brate, znači, zvanično sam postao kao 2015. kapiten, ali kad je Aca se povukao, ja sam tad tek počeo da imam tu stvarnu funkciju svega toga. Iako je bio taj neki vremenski jaz u tom periodu do neke 2018. kad nije bilo baš puno prilike da se ja iskazujem kao kapiten i da nešto pričam ja na tu temu, ali onda 2018. 2019. sam ja već ozbiljan. Žario i palio. Pa ne, brate, znaš, 2018. mi odlazimo prvi put u Rusiju u kamp i ja kao tu najstariji, najiskusniji, mi odlazimo u kamp, brate, sakate nas Rusi. Mislim, ne sve, ali onako, neki od boksera su, brate, u ozbiljnim krizama. If he die, he die, a? Bukvalno. I onda, brate, posle sparinga prvog imamo sastanak. Potrefilo se tako da sam ja na tom prvom sparingu stvarno najbolje prošao. Znači, taj Rus koji je sparingao sa mnom nije bio među ono top 3 Rusa. Nije bio, kasnije je postao, ali u tom trenutku je bio dobar. Brate, ne može mi čovjek ništa. Ja njega ne prebijam, ali tek on mene ne prebija. Znači, ništa. I potrefi se da mi sedimo ovako na sastanku posle tog sparinga, tad je selektor i trener bio Tom Antelj, i on priča kako je ko prošao na sparingu, šta treba da ispraviš, znaš, ono, to nam je neka, da kažeš, ono, rutina. Ja kažem, izvinjavam se, mogu ja kažem nešto. I tad počinje ta moja era kapitenska, gde ja, brate, tad održim govor, gde meni klinci pričaju kako su se naježili, dok ja njima pričam šta i kako je. Dok ja njima pričam da su to, brate, samo Rusi koji su od isto krvi i mesa kao i mi. Da nema potrebe da ih se bojimo. Da oni nose iste patike, iste rukavice, iste, znači sve, nemaju oni nikakve super moći. I gde mi na sledeći sparing za 2 dana odlazimo i, brate, svi momci pružaju egal borbu. To je to. I onda, brate, tako, kamp za kampom, pripreme za pripremama, dešava se to da, brate, do pre nekoliko godina momci dolaze i pitaju mene za savjet. Čok je i pitaju oni trenere, selektore, pričaju svima. Ali dođu kod mene i pitaju me. Šta misliš? Da li da treniram, boli me noga? Da li da skidam kategoriju? Da li da dižem kategoriju? Da li, znaš, ono, pa onda se to širi na neke privatne probleme, brate, nervira me devojka, imam kući problem s Čaletom, imam brat, posvađa se s bratom, znaš, tako te neke stvari. Sad ja neko ko je u tom trenutku već ima skoro 30 godina pun životnog iskustva, ja, brate, nesebično pokušavam da podelim sve te neke stvari sa njima koliko mogu. I sad tu oni, brate, počinju mene mnogo da cene i da poštuju. Neću kažem da uživam u tome, ali mi je jako drago što je to tako. Zato sam se nešto donekle i borio. Da pokušavam da izvodim momke na neki bolji, pravi put. Sad kroz boks ili ne, ili šta god, radim šta je do mene. Ono, tako je kako je. I onda se dešava situacija da pred svetsko prvenstvo u Beogradu Mali Memić, čuli ste vjerojatno za njega, ovaj Almir Memić, 7-5, gori nije bitno, i on bukvalno 2 dana pred svetsko prvenstvo, iz nekog razloga, neke konkurencije, hoće da ide kući.
jer je njegovo učešće na svetskom prvenstvu u Beogradu pod znakom pitanja. Jer ima još jedan bokser koji potencijalno može da učestvuje, jer je tu sve vreme samo na pripremu. Spakovao se, dečko ide kući, on je dečko iz Prijepolja, spakovao se, ide kući. Ja sasvim slučajno uveče, brate, pola 11, ja se vraćam u hotel, oni soba pored mene, ja kao i da vidim ono šta rade, da li su zaspali. Imamo takmičenje za dva dana. Oni, brate, otvaraju vrata, ovaj obučen, komplet obučen, sa koferom pored vrata. Šta radiš, bre, mema? Ja, babke, brate, idem kući. Da ćeš, bre, ludako, jedan ti treba bokser za dva dana, kako kući, bre, nema toga. E, brate, oni hoće da ubace ovog, ja to neću, ja ne mogu to sve dozvolim, ja, brate, im kući. Kajem, čekaj, bre, ajmo, šta je problem? Brate, on je tu došao na sparinge, hoće da napravi izborni sparing, koji ću, kažem, ovo, sad ćeš ti, a pritom je Memić tog momka pobedio na državnom prvenstvu, na primjer, mjesec dana ranije. Ja kažem, čekaj, brate, ti ćeš sad da odeš kući i njega da častiš učešćem na svetskom prvenstvu. Nećeš pružiti sebi priliku da se boriš, nego ćeš kao kukavica se pokupiš i dodeš. I da sutra, kad se probudiš, kažeš, brate, pa ja sam ladno pobego. Ti si, druže, pobego. Tako kad mu zaspeš u lice. I on onako beskrajno hrabar, iskren, srčan. I on onako gleda i kaže, pravo si. Raspakuje torbu, ujutru na treningu prvi. I on je, brate, u Beogradu na svjetskom prvenstvu pobedio Engleza koji važi za favorita. Nije to moja zasluga. To ne, i tvoja, brate. Nemoj da si skroman, gade. A ne, nije samo moja. Razumeš? Ja pokušavam da uradim... Čekaj, on je od naših takmičara najbolje odboksovo. Je došao do četvrt finala on? Nije, on je sad na svjetskom prvenstvu u Taškentu došao. Nije do četvrt finala, do osmine. U osmini finala je izgubio od Uzbekistanca. Ali, znaš, ono, to su neke te, pa ajde da kažem, sitnice, detalji, koje ja, brate, njima važim bukvalno kao prva linija odbrane, kad im nešto treba, zaškripi. A to je, brate, lepo nazivno. Znaš, ono, to su te stvari koje ja volim i koje mislim, brate, da ne mogu da se plate tek tako novcem, razumeš? Niti ja, brate, tražim bilo što, kad god nešto mogu da im pomognem, ne pomognem. Da li to bile financije, da li to bilo razgovor, da li to bila hrana, da li to... Znaš, ono, oni u jednom momentu ne znaju kako da skidaju kilažu, šta će, kako će. Pa onda ja kao tu neko koji je već malo... Ovo je apsurd života, teško što ti objašnja kako skidaš kilažu. Pa, ovo je apsurd. Ja, znaš, ono, ja njima pričam, znaš kako, oni su ti, svi klinci, bukvalno bi mogli da skidaju kilažu na Coca-Cola i čipsu. Ja sad njima onda, ja ne znam da ti objasnim tačno šta i kako treba radiš. Ja to nikad nisam skidao. Nemam pojma, stvarno. Zna, razumem se malo hranu, šta kako, spremam hranu za sebe, ušao sam u sve to, ali ja ne znam da ti pričam o skidanju kilaže, brate, moraš da uradiš to ili nemoj da uradiš to. Nikad to nisam radio, nikad se time nisam bavio, nikad nisam ulazio u to. Ali, znaš, ono, pokušavam da im pomognem što se tiče toga, brate. Ne možeš da pojedeš čips i Coca-Colu. Pa bolje pojedi, brate, šniclu i pojedi 100 grama pirinča. Isti ti je kalorijski unos, a brate, bit ćeš sit 6 sati, a od Coca-Cola ćeš da budeš sit pola sata. Nećeš biti mrtav, neće ti propasti mišić. Razumeš? Daj, jedi salatu. Nemoj, brate, da trpaš sirće kao ludak i ulje u salatu. Pa je malo ono, znaš, to su te neke stvari koje ja tu služim i to je ono što kažem, sam malo rekao, bukvalno sam kao prva linija odbrane tu između boksera, mladih boksera koji su, brate, puni, znači sve oče, i ovih trenera koji su negde donekle izgubili osjećaj kako je to bilo kad su oni bili bokseri. I malo su zaboravili te neke stvari. I nemaju baš razumevanja za to. A ja sam i dalje nekako tu vagam, osjetio sam malo i jedno i drugo, pa znaš, pokušavam da izbalansiram, pa nemam nija rešenja za sve, pa odem kod nekog trenera, pa im to malo drugačije sročim. Razumeš? Pa onda nešto tražimo, nalazimo, borimo se, bukvalno ono, neka bude borba. A recimo je mali ovaj Jovan Nikolić. Mislim, ja malo sam upoznao ovde, došao nam
sa jednim kretenom. Šta treba da kažem sad, Jovo Nikolić? Ne, kakav ti je bokser? Da pričam o njemu. Ne, jebem ti mater, ti je i sjećao mater, gupičku mater. Mali mi se čini stvarno kao ozbiljan bokser, nemam pojma sad ja. Jeste, dobro, Zoran Bačulov je napravio tu neki svoj stil, neku svoju školu. Koja je, brato, odlična, jako atraktivna. Pokazala se što ne se... Ne pričamo o Zoranu Bačulovu, bre, to je pička. Dobro. Ne, pričamo o tom stilu koji on gaji bokserima. Pokazalo se da je u profi boksu to vrlo efikasno i da je sve to tako. Međutim, moje mišljenje je da Jovo Nikolić ima puno prostora za napredak. Sve što se tog napretka tiče, mislim najviše na njegove kretnje nogama. U amaterskom boksu, ovo što sam ti malo prepričao za Baso. U amaterskom boksu bicikli burazir. Da. A on je jako statičan. A on je jako statičan, lepo je zatvoren, sve super. Jeste, ali on, zatvoren, da. Ali on, mislim da ne bi mogao da stigne nekog ozbiljnog, pritom, i on je sad tu, na toj vagi, on je, brati, 7-5, sad da li da skine u 7-1 ili digne u 8-0? Mali je za 8-0, a veliki je za 7-1. Da. Sad je to, brate, znaš, ono, on može za profi skine za 7-1. To ti, brate, na jedan dan, pa onda se vratiš. Razumeš? Ali... Brate, kickbox scena u Beogradu, to jest u Beogradu, u Srbiji, nam se popravila za 300%, kao i boks. Sad ću da budem slobodan da kažem da si delom i ti tu zaslužan, zato što dolaziš kod vama u Sinđu sa Radetom, Rade koji je stvarno ozbiljan rezultat napravio. Jeste, da, ono, baš... Pa dolaze i Rade... oni u Sučin. Dolaze i oni ovdje kod Topića. Topić. Kod mene ne dolaze. Johnny Biro. Nema ni razloga, brate. Ja ne bi dolazio, dobio Matsola u glavu, brate. Da, oni, brate, je to... eto, iskreno... super rade, sve to tako... poklapaju se jedna za drugom stvari koje su... stvarno sve lepe. A sigurno, brate, nisam pomenuo bez veze, zato što sigurno im znači taj sparing što odrade s tobom, verovatno se na pasu kao ludaci. Ali vidiš, brate, da prolazi tamo, vidiš da se uzmeju rezultati. Vidi, pravi... ja ono, sad ne mogu da nešto opet pričam previše o tome, nisam do detalja ispratio i analizirao te mečeve. Ono što vidim da Rade u poslednjih nekoliko mečeva jako dominantan na borbu rukama. I opet da ne bude nešto lažno skroman, mislim da je to velikim delom moja zasluga, ali kažem ti, ono, moja pomoć. Jeli, sa njim kad sparingujem, ja mu prodajem mu fore, pričam šta bi mogao da uradi, gde bi šta moglo da prođe, nekad se namerno poturim da nešto isproba, nekad malo stisnem. Imali smo priliku kad je radio prvi onaj meč sa onim Guturnim Sentom, kad mi je pričao kako taj momak boksuje, nisam gledao, pa sam pokušao da ono, da ga preslikam, da nešto pokušam po tome. Sad, Bože moj, da li je to bilo dobro ili nije, tako je kako je, ali brate, mi smo nastavili dobra, da radimo. Mnogo je dobra stvar, brate, što se pomaže tu, brate, jednim drugima, što jebi ga, ne mogu oni tebi da pomognu u boksu. A mogu, brate, mislim, nije da ne mogu, mogu da mi pomognu dosta, zato što ja, brate, nemam baš puno ljudi u gradu koji hoće da stanu ispred mene, brate. Mislim, kad je sport u pitanju, koji hoće da stanu ispred mene i da prime peglu, brate. Razumeš? Ja ne mogu, brate, samo par ljudi u gradu, znači, bukvalno mislim na Radeta, mislim na Filipovića, mislim na Duleta Veletića, mislim na Darka Stošića, koji će da, kad oni stanu, da ja mogu da udarim sa, brate, preko 80 ili preko 80% svoje snage. Jadni oni. Zamisli da sparingujem ja sad kao većinu... Kako većinom... bi ti šutno low kick, pička ti imata, zamisli jedni ti momci što... Što ti ne šutne low kick ja kad im... Brate, ali udari i oni mene, brate. Udara te kuras, čim te udare, druže? Što ti ne šutne low kick, da vidiš kako boli, bre? No, zato što nismo se dogovorili ta pravila. Nema ni ovoga, ni ovoga, ni... E, ta saradnja je stvarno... Stvarno... Znaš kako, dobra stvar je stvarno... Predivna stvar. Da, dobra stvar je stvarno što smo svi sportisti i što svi rezonujemo i razumemo da ne možemo da uspemo ako nismo jedni sa drugima. Znaš šta, i nema tu neke, ono, nekog rivalstva. Okej, koliko god da smo mi rivali, nama se negde putevi razdvajaju. Razumeš, kao Filipović i Rade.
rade u onom One Championshipu, ovo je odšao na Glory. Znaš ono, mislim, tako te neke sitnice, okej, okay, negde. A dobro, svi ste na visokom nivou, što je najvažnije, i pet ljudi ili šest u jednoj sali, brate, to nemaju. Jesi ti bio nekad prisutan kad je naš sparing? Nisam bio kad si ti, ja gledao sam kad se oni šopaju, da gledam. Kad je njihov sparing? Strašno. Ali ti čuješ koliko to puca, brate? Dobre, pršiću se. Pa to, brate, ostaje utisak, znaš koji utisak ostaje kad ti uđeš u salu. Ali ti, brate, znam, ali ti ako si neki borac, bokser, kickbokser, ti ako uđeš u salu i gledaš, brate, velike ljude kako se realno lepo tuku, brate, lepo tuku. Znači, brate, niko tu nije ono surovi sileđi, pa sve. Znači, tu uvek ima neke tehnike i uvek se radi neke tehnike. Ti preko 100 kila, druže, svi ste sileđi. To ti pričam, razumeš? A nismo svi, ja sam tehničan. Ne pričamo o seksu. Ne pričamo o seksu. Sad kad pričaš to, ja sam skroz zaboravio, čoveče. Sad sam ono vratio film. Za posljednji meč kad sam se spremao, meni stvarno izašao u susret Mane. Tad su trenirali gore u Košutnjaku. Par puta sam bio kod njih na sparinzima i stvarno su mi pomogli ono bratski. Znaš, kad neko hoće da ti ono da nešto najbolje, jebi ga od sebe. I takve saradnje kad nemaš s kim da sparinguješ pa tražiš tako, okolo, da. To je zlata vredno. To je zlata vredno i to je meni žao što sam jedan zakasnio za Gagija. Nisi zakasnio na vreme, osjetio, brate. Ročko, da pomenemo Čurovića, on je tad tebi pomagao, a danas imamo srađu s njim, on trenira decu. Tako je. Materne zvezde. Recimo što Babić nekad bi mogao nekog dete nešto da izvuče, da malo nešto uradi, ali nije Babića boli kurac. Gledajte, ko vas jebe, vi ste zvezda. Ali ajde, idemo dalje. A nije, nego, brate, ja sam u tom fazonu i neko sam već prošao, ja kad god, kažem ti, kad god mogu, ja ću nekog nešto da izvajam. Ali mi je jako neumesno da ja dođem sad u tvoj klub, kogod da smo mi drugari, i da sad ja insistiram da neko radi nešto po nekom mom programu. Ma, ili mom mičinu. Ma šalim se, brate, to razumeš? Naša deca su naš, uvek... Dok mi ti, na primjer, ne bi rekao, ajde bre, majmune, prodaj neku foru, ono, znaš, daj pomozi nešto. Pa što razmišljam, dođem u sad da mi prodaš neku foru. Ajde. Da. Što moraš u salu? Ma, druže, ne želim. Ima je baš jedna priča koja je fenomenalna, a ja nisam čuo ono nigde, pa bih volio sad da ispričaš. A to je tvoje iskustvo na Kubi. To je, koliko sam razumeo, u prepunoj hali protiv domaćeg Kubanca šampiona ti boksuješ. Kako izgleda? Ja, brate, boksujem, a u uglu mi Kinezi koji ne znaju reč engleskog. Kako još ste došli do toga? Pa tih godina je vladala ona WSB liga. To je kod nas prevedeno kao svetska bokserska liga i jeste. I to je u tom trenutku stvarno bilo najjače takmičenje u okviru svetske olimpijske bokserske federacije. Ti bukvalno si imao draft kao za NBA ligu. Prijaviš se i tebe neki tim draftuje. Timovi su bili po državama. Znači države, ajde da ne kažem, koje su imale lovu, koje su želele da učestvuju. Kazahstan, blablabla. Kazahstan, Azerbejdžan, Rusija, Meksiko, Kina, Kuba, koja nije imala puno para, ali nije mogu niko da ih pobedi. Engleska, nešto malo pre toga bila Nemačka, Italija. I tako te države koje su želele da svoj boks, znači, jem što su na ozbiljnom nivou, ali su želeli još da, da uzdižu svoj boks. I ja, ono, 2014. mlad, zelen. Još 125-130 kila. Prate, ovde boksujem sve ove međunarodne... u Srbiji sve mečeve pobeđujem, međunarodna takmičenja. Izađem uvek, pobedim 1-2 meča, izgubim neko finale, polufinale, nešto tako dešava. I mene... Tadašnji trener, hoćeš ti da te mi prijavimo, ja kažem, ajde, i napravimo kao neki moj CV sa nekim videoklipovima i srcima, pošaljemo. Ja tad, brate, 2014. u oktobru mesecu, polovinom oktobra, odem neki meč u Smederevsku Palanku, boksujem sa tadašnjim ozbiljnim reprezentativcem Milutinom Stankovićem, on je bio prvi super teškaš u reprezentaciji, i ja, brate, na meču s njim povredim desnu šaku i izvrnem levi skočni zglob. I ja idem na štakama. Znači, da dobijam 3 nedelje longetu, idem ja na štakama i zove me posle 15 dana, me zove
trener, debeli čestitam, da častiš. Šta da častim ja na štakama, zavijena ruka, šta da ja častim je, kaže on, uzeli te Kinezi za VSB ligu. Ja, brate, samo sam pustio štake da padnu, brate. I počeo hodam sa onom longetom. I sutra sam otišao na trening. Šta je, kako se desilo, Kinezi su me uzeli i dobio sam taj debitanski ugovor kao što su svi dobijali. Ja, mi, u tom trenutku nismo imali pojma kako to šta funkcioniše. Bila je dogovorena neka saradnja tad sa Kinezima gde sam ja navodno trebao da pređem u Kinu da živim. Znaš koja je to meni agonija u životu, ja 23 godine treba da idem u Kinu da živim. Ja u tom trenutku engleski pričam minimalno. Znači, jedva, nabadam, sporazumevam se. Ideš u blokove da naučiš kineski, majke dira. Brate, ne volim pirinač. Rižu. Ne volim rižu, ne volim da jedem. Dođem kući i zamolim Kevu da mi spremi i jedem pirinač i hoću da povratim, brate. Znači, bukvalno uzmem ono viljušku pirinča i... Ma jedi, ima da jedeš, šta ćeš jesti tamo, majko ti? Jao, brate, kao ludak. I dešava se to da mi, kažem ti, ne znamo kako se to šta funkcioniše, niko ne zna ništa pita, mi ne uspevamo da izboksujemo da jedan trener ide sa mnom na mečeve ili bilo što. Odlazim na prvi meč mi je, oni su mene tu uzeli u stvari da boksujem sa protivnicima sa kojima oni nisu želi da puste svoje kineske boksere. Znači oni su Kineze puštali na Marokance, na Alžirce, na tako neke boksere. A mene su uzeli da boksujem sa Kubancem, da boksujem sa Joe Joycem, Englezom koji je godinu dana kasnije postao olimpijski vicešampion. Brate, ali ja nemam pojma da to tako može da bude uopšte. A niko u Srbiji realno nije znao. Ne, znali su tad, u tom trenutku su već VSB boksovali Bane Stanković, Milutin Stanković i Ljubo Marjanović. Ali mi nekako, oni su se svi već povukli do, ono, tad. Izašli su iz boksa, nemaju prihode, ništa, ne zanima ih boksu i samo tako, ono, na foru. Ili ne boksuju uopšte. I mi, ono, šta ćemo, kako ćemo, stiže mail u savez da se boksuje na Kubi 6. februara. Prvo je bila priča kako ću ja već, ono, početkom januara da pređem, idem u Kinu, prelazim tamo, bit će mi tamo ceo ugovor godišnji koji će da traje ili 6 meseci ili 9 meseci. I ja, ono, ja u tom trenutku, brate, radim vrata na vratartu. Jebate. I ja tamo i kao, kad ideš? Sad ja sam ima vamo ispričao šta i kako dešava, da ću ja potencijalno samo da prestanem da radim, da već nađu nekog drugog ko će da radi, da to, znaš, ono. I on je kao, kad ideš? Ja kažem, ne znam, niko mi se ništa ne javlja. I sad ta agonija traje skoro mesec dana, da se meni niko ništa ne javlja. Kad je meč, koji meč ja boksujem, gde, sa kim? I bukvalno mi se javljaju 7 dana ranije. I to mi se javljaju. Ja sećam se, brate, radio sam vikend i oni mi se u ponedeljak ujutru javljaju. Let je sutra. U sredu je let. Za Havanu preko Amsterdama. Posle toga idemo za Kinu. Znate, ja svu ušteđevinu što sam imao i napakujem ovoliki kofer stvari. Među vremenu imali smo drugara koji je oženio Kubanku u klubu kod nas trenirao i on mi dogovori saradnju na Kubi da ostanem 3 nedelje posle tog meča da treniram sa Hektorom Vinantom, ne znam da li znate ko je, on je dvostruki olimpijski pobednik, Hektor Vinant. Mašina čovjek. I on me dočeka tamo na aerodromu i sve to super, ali meni zakažemo u saradnji preko mailova sa Kinezima da mi se kupi karta za te 3 nedelje posle priprema, nego oni mi kupe kartu za odmah posle meča, kad je njima. Kartu za Beograd. Jao, brate, počinje agonija. Kupili mi kartu za biznis klasu, ja letao jednom u životu kao dete sa 9 meseci. Oni mi kupili kartu za biznis klasu, ja ne znam da uđem u avion. Majko ti, jao. Tragikomično, bukvalno. U avionu, pored mene, pošto je, to je isto jedna anegdota, pošto moj deda dolazi na svaki moj meč koji je tu negde blizu. A ako ne dođe, obavezno mora da nađe nekako da gleda.
neko da mu nađe da gleda. Moj deda je napunio pre 2 mjeseca 80 godina. I on dolazi na svaki moj meč. Ponese čuturicu rakije i kad je frka... Kralj. E sad, deda ne može da ide... Da, veliki pozdrav dedu. Deda ne može da ide na Kubu, ali šta se dešava? Ja u biznis klasi i pored mene neki deda Španac koji ide na Kubu da sklapa neke biznise, tamo kupuje neke zgrade, ne znam nija šta radi. Deda od 80 neku godinu. I kaže deda, počne sa mnom priču i kaže deda, ja ću dođem na tvoj meč. I ja, brate, izlazim na ring, ma nemam ja pojma ništa, verujem. U tom trenutku ja ne znam ništa, ja se ružu, mene upoznaju sa Felix Savonom i predstavljaju mi ga kao da li su oni pobrkali ili su oni ludi, ja ne znam. I predstavljaju mi ga kao Teofilo Stevensona i ja gledam Teofilo Stevensona, a on u tom trenutku mrtav već nekoliko godina unazad. Zato što ti išao preko Amsterdama. Ali brate, ja znam da je Teofilo Stevenson umro. Ali oni meni dođu i kažu Teofilo Stevenson, čovjek mi daje ruku, brate, znači, vidi. A ti veruješ da je Teofilo Stevenson? A ja verujem da je to Teofilo Stevenson i dolazim u Beograd i pokazujem sliku. I pokazujem sliku, vidi, imam sliku za Teofilo Stevenson. Joj. I kaže čovjek, pa budalo jedna, Teofilo Stevenson je umro. To je Felix Savon. Jo, brate. Znači, znaš koji je cirkus, tera, ne možeš da zamisliš. Ali, boksujem sa Lenier Perom. On je sad u profi, pobegao je sa Kube, sad je negdje u Americi boksuje profi. Amerikanac. Boksujem sa njim, staje čovjek na vagu, 96 kila, ali veštačkih. Stomak ovako gagi, brate. Kvalitetno. Nema ga ništa, brat. E ti ono, kad budala. Ne, ja znam da ja neću dobro prođem na Kubi, ali neću, brate, nikome da se sklonim, brat. I ja ulazim, znači imao sam povredu, nisam nijedan sparing mogao da odradim. Lažem, na levoj ruci mi bila poviša ova kost kako mi. Čekaj, tri runde ili pet se radila? Pet rundi se radila. Ja ni jedan sparing ne mogu da odradim, ja ne mogu da udaram džak levom rukom, jer mi je poređena šaka. I ja odlazim na taj meč. I sve se to tako dešava, ono, bukvalno ludilo. Ja prvi put na Kubi, brate, ono, ništa mi nije jasno, brate. Ćuti, ajmo, ne, nisam. I dolazi meč, ja izlazim, brate, što ti kažeš, puna hala. To je hala, ne znam s kojom bi našao halo mogo ti uporedim. To je, brate, oronulo sve. Ali, druže, puno. To nema, brate, stolic. Nego sede i jedan pored drugog ovako. Ma, stoje jedan na drugom. I, brate, ima ograda. I sad ti kad... Da ne bude stampeda. I ti kad izlaziš, oni ne zanima ih da li ti boksuješ protiv njihovih ili za njihove. Oni samo tebe neko dodirnu. Da. Bilo šta. Beli čovjek. Pa ne, ono, bokser. Da, to je kod njih. I ja, brate, izlazim, kažem ti, bez jednog sparinga, bez ikakvih treninga, radio sam neku kondiciju, ali nemam specifiku. I ja, brate, prva runda, ja počinjem, ono, kažem ti, brate, Kinezi u uglu, ne znaju reč engleskog, majko, rođena, sekretarica mi neka viče, prevodi mi sa kineskog na engleski, ona krešti, ja je čujem kako ona krešti, ali ne razumem, brate. Ne razumem je. Kinez jedino što je naučio trener. Kako on je? Vidi, Kinez jedino što je naučio za ta dva dana dok smo mi bili tamo, tri dana pred meč dok smo bili, on je naučio defense. Defense! I hand up. I to je to. On ništa drugo ne zna kaže, brat. O majko ti. Treba još jednu stvar u kojoj ono čuvena trener, sad ono tvoje. Šta je ono moje? Ko je ono moje, druže? Čovjek mi nije držao nijedan trening. I, brate, prva runda, Kubanci namazani tebra, Kubanac opaljuje kontraš i kako opaljuje, otvara palac i bodete u oko, brate. I meni puca kapak, brate, sa unutrašnje strane. Ali nije puko da se razvojio, nego, brate, posle kotina ovde. I završava se prva runda, ja sedam, ništa, ja se nisam zadihao, brate, ništa, ja sam pun. Ali... Jebi ga, ono, tu me malo secno, malo nešto ovde, sve te neke sitnice.
kaže kinez trener da prekinem. Ma šta da prekineš, sad ova sekretarica mi prevodimo. Kažem šta da prekineš, izlazi napolje bre, hoću da se peglam bre, normalno nisam došao na Kubu, prešao ko zna koliko hiljada kilometara da mi ti prekinu u prvoj rundi bre, beži napolje debilu jedan, ma, makar umro tamo ću se peglam. Ne, ne da ti prekinem. Beži bre, ja objašnjam njoj, kažemo da se skloni, ne. Još te ometa između runde. Ako neće ništa mi priča, samo mi daj vode, polivaj me malo, brate, to mi nečim zalepi, ne znam ja šta ćeš, brate, ne znam ja ništa. I, brate, počinje druga, treća, četvrta runda, sve me on vaćari, ništa o mene ne oštećuje, ali me vaćari, pipa. Pleš. Ja ne znam koliko imam snage, brate. Ja na pola četvrta runde vidim da ja još imam, brate. Ček malo počnem ja da boksujem, da negdje ja udarim, brate. Ja, brate, počnu ja da zatvaram, ono, dobar sam u tom zatvaranju uglova. Ja, brate, počeo ga zatvaram, vidim ja oni, kao i svi Kubanci, malo onako zečevi, razumeš? Vidim ja, tu je malo frka panika, brate. Ja, op, jedna pegla. Primi čovjek bombu, brate, ostane nekako na nogama. Op, druga. Kraj runde, počinje peta runda, ma kakvi druže, ne možeš ga stići ni kolima, brate. Znači, samo rikvers, i bukvalno zadnji sekund, ja, brate, i čujem gong zadnjih 10 i ja se zaleteo i gotovo, brate, znači, proću kroz ring. I ja, brate, neku peglu i on, hop, sede i čuje se gong. I on kao, sedi i kezi se, a ne može da ustane. Rašafio me po bodovima. Da je potrajalo, na primjer, još jednu rundu ili da sam ja znao koliko mogu da izdržim, ne znam šta bi se desilo. I ja, brate, ja izlazim, ovi Kinezi, oni u mene, jo, fazon. Bok. Vidi ti šta si ti izdržao kao, vidi ti šta si ti uradio. Da, ne, majku ti evo. Na toj reviji, brate, ja u tom trenutku i ne znam, na toj reviji boksuje sa mnom La Cruz, koji u tom trenutku već dvostruki svjetski prvak i olimpijski pobednik. Znači, brate, ono, ja nemam pojma ko je, Lazaro Estrada, Žorž, i on isto boksuje. Ja ne znam ko su ti ljudi, brate. I šta se dešava posle toga sa tim ugovorom, sa Kinezima? Ništa, posle toga sam, brate, kad sam se vratio sa Kube, posle par dana, vratio sam se... Čekaj, kako je bilo posle tog meča na Kubi? Kako ste gledali Kubanci? Čuo sam da si bio tamo zvezda posle tog meča. Bio sam, da, bio sam, brate, tako što sam posle meča izašao da prošetam do neke prodavnice da kupim nešto. I, brate, ono, gledaju me ljudi ovako. A tad je ono bilo, a? Je moguće ovo, brate. Pa dobro, to je bilo na Kubi, jebate. I ono, znaš, sad meni to, ja sam nov u svemu tome, meni to prija, brate, realno. Pa ne, nego, znaš, daj, vidiš joj, nešto brate. Da ti nisi u svetu, znači, boks u svetu nije kao što je u Srbiji. Da. To isto vidiš da te niko ne zna i da... Razumeš, da, znači, brate, oni mene prepoznaju, jer su oni svi gledali, cijela Havana je gledala boks, brate. I ja ulazim u neku prodavnicu, neku najobičniju, ono, krš trafiku, market neki, i oni svi ono kao, sad pričaju mi na španskom, kao TV. Ovo tu jedan španac. Ja, ono, ludilo. I posle toga ja se vratio, a da, završio sam meč sav izbockan, izujedan, nešto, razumeš, sve sam imao negde pomalo nešto. Znate, kada je došao kinez doktor da me kadi. Kineska medicina, a? Vidi, kinez, taj matori što je bio s nama, doktor je tradicionalni doktor, ali je završio i njihovu modernu medicinu. Znate, znači, miks. Kad je počeo Buradas da me kadi, je bilo efekta. Da, no, brate, ja za dva dana ništa nisam imao na glavi. Ko no, pa da, to je to. Kineska medicina najjača na svijetu. E, ali slušaj, zanimljivo. Znači, ništa o meni nije što se ruke tiče, ništa mi nije radio. Ja, brate, završavam meč, vraćam se u Beograd, počinjem da treniram kao manijak. Ništa me ne boli. A reci mi kako se zove... Vratno u glavi. I onda sam posle još, zvali su me jednom, mjesec dana kasnije u Kinu, tamo sam boksao protiv tog Joyce-a, da Bog da umro. On me pobedio prekidom, prvo isto su me poslali, brate, kao ono topovsko mesto, bez trenera, bez ičega. Ja došao, čovjek me udario, autobusom me udario u glavu. Bukvalno. Znaš da to nisam osjetio. Znaš da to nisam osjetio nikad u životu, nikad, ni pre, ni po... Joe Joyce. Ovo što je sad u profiju, što je izgubio od ovog Jean Gileja.
ozbiljan bokser. Pobedio onog Daniel Dubovu i ne znam ja. Jedan je bio jedan od konkurenata za titulu da se bori za, na meč da ima sa Tyson Furyjem za titulu u WBC-u. Znači, ozbiljan. Brate, olimpijski vice šampion. Ja, brate, napravo ja strategiju ovde u Beogradu sa mojim trenerom. On je boksao vikend posle mene na Kubi. Pobedio Kubanca 3-2. Prve tri runde ga Kubanac, ono isto koji mene, bap, bap, bap. Druge dve runde, ovaj, brate, kao da ima motor u dupetu, samo ide, samo baca ruke ovako. I mi u fazonu ne može da udari jako. 100%. Ne udara jako, nijedan on udarac ne naglašava, ništa da zategne. Sve je ovako, bukvalno sve ovako. Kao Macolo. E ovako, vidi. Ništa drugačije. Ti mi kao ne može da udari jako, daj, sad ću našom, sklonim glavu, pecnem, finta. Ja važim za udarača, brate, ja opaljujem kao maljem u tom trenutku. Konj. Ja došao tamo, brate, počinje meč. Opet Kinezi pričaju na kineskom. Defense. Ma ne, ne znam ni to, promenila se garnitura trenera, ovi ne znam. Pričao meni na kineskom. To je bio problem, brate. Novi trener. Počinje Joe Joyce, počinje meč. Ja, brate, malo, glava mekano, sve lepo, super. Tup. 1, 2, 3, opali mi kroša ovde, brate, iz uve, pa meni, brate, vidi, meni noge kao dve kuvane špagete kad pustiš ovako. I podigneš. Majko ti jebe. Ja sam samo restartuo si justo, brate. Ne znam ja šta je bilo, ja nemam pojma. Ovo, kod da sapravo sam se. Ne znam. Znači, isključujem. Ja nastavljam meč. Ovako udar prednji div. On, 1, 2, 3, i onda desnu krošećinu, isto ovde, s ove strane. I ja, brate, na rukavicu, op, op, op. I u mater, opali mi čovjek, brate, ja ne znam gde sam. Ja se ispravim, sudija mi broji. I ovo je, brate, znači ovo je nešto namazano. Sad ću ja njega da opalim, završim ja ovo odmah i uzmem ja lovu, idem ja kući. Majko ti. Počinje, brate, ja ga namestim. On kako krenuo, ja se izvučem nazad, sa desne noge, pun desni kroše, brate. Znači, pun desni kroše, mislim da bi srušio zid kad bi udario. Bam! I podvučem levi aprkat, kao okay. Odozdo, da. Buf. Znači, namesala s kombinacije idala, a on, sećam se, gledam ga u oči, gledam ga, bukvalno, a čovjek radi ovo. Majko ti, a ne, vrati, ubije ti psi. Nastavlja se, vidi, nastavlja se meč, ja kao krećem se, nemam rešenja, ovi ne znaju ništa mi kažu, brate, ja ih ne razumem barem. I on, brate, nešto, nije o meni ništa ispovređivo, on je, brate, bukvalno ušao u seriju tih direkata, ovako, ja sam tu zatvorio, nisam primio ništa, ali sudija kao zbog neaktivnosti i broji mi, ja kraj ono... Kraj će brojanje i kraj. Da, ali prvo nije bilo brojanje, prvo mi nije broj, ono kad su bila špageta. Ja, brate, ono, u nemoći više, ne znam šta radim, ja pogledam u Kineze, u smislu, daj neki savjet, nešto. Je li ovo bilo? Ne, ne, daj neki savjet, nešto, brate, pokaži mi, mimikom nekom, nešto, ne znam. I oni su valjda skapirali kao, ma, ovaj, ono, traži pomoć od nas i to peškir. I predaju u prvoj rundi. To me, taj poraz me baš boli, ja sam, ono, bio mlad, zelen i da mi ovaj mogo je da mi nanese štetu. Ali taj poraz me i dalje boli, ono, nisam prežalio to. Što sam izgubio prekidom u prvoj rundi od tog čovjeka, kog realno, okej, okay, olimpijski šampion, ali može se boksuje s njim. Burazer, to je preozbiljno ime. Jeste. Reci mi u tom materskom bosku, ali ima love? Popi, popi, majke. Pa sad imam, ali ovo što si pričao za... Sad me ti, brate, pita. Šalite. Znaš šta sam ja... Šalite. Ajde, ispričaj ovo za materski boks, teo sam ja nešto... Pa ne, brate, ima. Mislim, sad malo se to... Nije malo, malo se to popravilo. Nešto se dešava. Aktivirali su neke stipendije, neke, tako reći, plate za boksere, nešto se dešava. Otvara se ta... Šesto je za... Biftek u ulju. Otvara se ta neka priča za te neke lige, pa neke premije, pa nešto, znaš, ono, nešto se dešava. Da možeš da živiš ozbiljno,
nisam siguran da možeš da priuštiš sve, ali mnogo je bolje nego što je bilo. Eto, tako da ti kažem. A reci mi, s čim se ja susrećem stalno i većine, verovatno i tebi? S čim? Šta je to? Sa čim? S čim? S čim? S učim. S učim. Kum broj 3 što si ga nabroje? A tako, broj 3? Da, Veljko. Veljko, ja. I dan danas ona priča ide, radi s kesama, namješta meče. Da ja već duže vreme, zanima me sad, jel se neko tebi u zadnje vreme otvorio, od normalni ljudi, znači neko se razume u boks. Pošto ja uvek ga branim, jer ja kažem da je on jedan od retkih boksera koji ozbiljno trenira. Znači, ja... Joj, brate, ja dobijem našu... Koliko ti ljudi, jel i dalje ljudi imaju taj... Znaš šta je fora? Fora je što, brate, ne znaju ljudi da smo on i ja toliko dobri, da smo on i ja kumovi, drugari, da on i ja treniramo kad god možemo zajedno, da mnogo vremena provodimo zajedno. I onda... I ne znaju, a neko ih ima muse kao da ih i ne zanima, brate. Znaš, i onda tako lupe, brate. Pre neki dan sam imao jedan kolega s posla i onda mi je nešto kao, daj kao ovaj Igara Žnatović, ko je bre ono indijanac. Kako to, brate, ti izguraš u glavu? Čekaj, te, ne, brate. Koji bre indijanac pička ti imate? Pa nekad mi se desi da to uradim. Ali opet, ono, vraćam se na ono, da mi je lakše da od nekog ispadnem pametniji nego jači i dalje se vodim tom politikom i onda kažem, čekaj bre Burazir, koliko si ti puta bio u bokserskoj sali? Pa nikad. Pa odakle ti pravo da bre nešto? Kako ti misliš da si ti kompetentan da ti nešto tako pričaš? Hajde ti namestim u meč i onda dođeš da vidiš kako je. Kako bre? Jel ti znaš da ti momci sa kojima on boksuje, da oni imaju mečeve? Jel ti znaš to? Pa, brate, on ne zna ništa o boksu. Kaže, šta ti znaš o boksu? Šta ti znaš o boksu? Ja ne mogu svakome pojedinačno ko mi to pomene da dođem i da lupim čvenger i da, znaš, ono, da tupim. Ali ne znam kad će ljudi... Svi bi bili u fazonu... Brate, ajde, boksu i sa Joshuom. Druže, pa ja ne mogu boksu sa Joshuom. Mislim. Ja mogu, ali neće Joshua. Neće Joshua. Znaš, sad drugo pitanje vezano za to je što Veljko nije bio zainteresovan za amaterski boks? On više, mislim, od početka gura prošlo večera. Da, on od početka odradio je tih par amaterskih... Radio je za Zvezdu, izvini. Jeste. Radio je za Zvezdu, imao dobar meč u Sloveniji. I u Ljubljani. Imao je meč dok smo boksovali zajedno za Sombor na Marakani protiv Milutina Stankovića, kad je pobedio Milutina Stankovića. To je isto bio... To ne Milutin što je bio reprezentacija. Tako je, znači to je čovjek ozbiljna boksera. Znaš li kao Kenjala ga? Ne, prodao Milutin meč. Prodao Milutin meč. Prodao Milutin meč. Ja se ne bio uopšte ne obezirao. Da, malo presjećujem. Pa ne, vidi, dobra stvar je što se on ne opterećuje. Ja, na primjer, se opterećujem. Ne baš ono kao da mi je to... Ali nemam više, brate, energije da se raspravim s ljudima koji su bre idioti. Što se boksa tiče. Brate. Znaš ono, i teško mi je, što kaže Igor, ponovno se vraćam na njega, kakav bi ja bio da imam te mogućnosti i šta bi ja radio? Ne bi sigurno išao na Vladivostok da boksujem, to je 100%. Na Vladikavkaz. Brate, on se spakuje sam na Vladikavkaz i ode, bude tamo 4-6 nedelja. Pa kome to treba u životu? Znaš kad je on meni došao i prošle godine kad je išao tamo i kao, brate, a idemo malo u Rusiju na kamp, ja kažem, vidi, brate, da si ti to meni rekao tamo neki 2017. 18. pa možda i 19. ja bi to jedva dočekao. Sad kad sam ja sve to proštam, ti meni ne možda nataraš. Ne možda me nataraš da idem ja kao, idem na kamp, druže, ne možda me nataraš. On ode u kamp, puno ovih kolačića. On ode, brate, u klub u kom trenira i u kom je ponikao Murat Gasijev i u kom još uvek tamo trenira. Znači, momci koji su, brate, ja sam sparingao s Muratom Gasijevim. To ne mogu isto ti objasniti. Šta tebi u životu... To je sad što radi u Beogradu, odmah vodite. Šta tebi, Veljko, u životu treba da ideš da sparingaš tamo s tim životinjama? Šta tebi treba u životu sparingaš sa mnom? Bukvalno. Da se ne lažemo. Onda, brate, na sve to dođem i ne mogu da mu ne skinem kapu na njegovoj
Naravno. Želji, upornosti, trudu. A kad si vidio ti da je on ozbiljan u toj nameri? Prvi put ti si njega doveo, ti si njega doveo sa... U, ne, nisam ga ja doveo u salu, on je došao... On je pokušao da ga izvede iz sala. Da, ja sam probao da ga izbacim iz sala. Dobro, dobro, bitna je namera, jebi ga, nisi ti zbog i sa tim ciljem to radio. Pa, malo nerazumevanje moje u tim nekim ono, mišljenjima. A kad si vidio da je on ozbiljan u toj nameri? Pa, brate, eto, znaš, to je bio jedan od pokazatelja kad je on... Posle tih batina koje je dobio kod nas na tom prvom paringu na koji je došao, kad je on, brate, pitao kad je sledeći trening. Koliko godina tada? Pa to je bilo 2018. Znači 20... Ne, pa da, ne, on je 96. To... 18-22, šta? Pa da, ali to je bilo, na primjer, početkom, a on je kraj 96. Znači 21. Imao je 21 i po godinu, na primjer, lupio sam sad, ali nije imao 22, brate. Da, da. Znači onda... Kad se tako te neke stvari dešavaju, čovjek, brate, možda on stvarno nešto hoće. Pa onda, brate, ja imao treninge ujutru rano, brate, on se spakuje sa dedinja, tup. Dođe, brate, kod mene tu gdje ja treniram. On trenira sve isto što i ja, brate. Znači, sve isto. Ako ja, brate, uradim 200 ponavljanja, on uradi 200. Ako ja, brate, uradim 18 rundi, on uradi 18. Sve isto. Ne možeš, brate, da ne ceniš takvog čovjeka, brate. I da ne misliš da je njemu stalo i da nešto želi, brate. Ne možeš. Realno. I onda sam ja bio u fazonu, evo te, znaš, nešto ima. Ajde da onda ja tu dam svoj doprinos kao što dajem svima ostalima. Ajde da probam nešto da ponovim. S tim što sam ja, i verujem da je to onako u velikom delu doprinjelo našem odnosu, što sam ja surovo iskren lik. Ja, ako mislim da Gagi ružno stoji ova majica, ja ću mu kažem, druže, skinje to majica. Nemaš baš ovo, osim u tipu klonio, brate. Ovo do ja stoji. No, on nije baš za ovu majicu, ovo sam zajedno što klonio, ne vez. Zblamira sam, čovjekanci sportista. I onda, znaš, tako te neke stvari... Kako ću ga izbijem? Tako te neke stvari gde ja vidim da njemu tako reći, prija moje iskrenosti, da on to ceni i da, brate, jednostavno tako funkcionišemo. Ti si iskren prema meni, ja sam iskren prema tebi. Znaš, ono, ne znam, eto, bukvalno se tako zakotrljalo. Kažem, ono, malo pa smo pominjali to, imamo neke velike planove za budućnost. Šta su planovi? Prvo, u stvari, šta je tvoje mišljenje? Kakvi su njegovi kapaciteti? Dokle će da dobaci? S obzirom da je on još uvijek klinac, je. A ima taj mentalni stav da grabi ko konji, je vi ga. Da, bukvalno. A, šta pa, brate, šta vidim, misliš? Šta će generalno, da kad vidim boksere koji, sportiste koji su napravili uspehe sa kakvim, da kažeš, talentima, mogućnostima i tako što se dešava, ja mislim da su mu dometi onako jako, jako visoki i daleki. E sad... Tu ima ono i sa druge strane gde se ne pita samo on. Ima i faktor sreće i sve. Faktor sreće, faktor ono, ljudi, okruženja koji su oko tebe. Jer možeš sad, izvini sad što te prekidam, jer možeš sad da pojasniš ti sad iz prvog lica, jebi ga. Koliko je bitan tim ljudi, naravno da je bitan, ali ko sve sačinjava tim ljudi koji gradi jednog boksera u profi priči? I kako izgleda sve to? Pa, brate, iskreno ja mislim da... Pomijelo nekih dokumentaraca, gledao sam, na primjer, ovog Lomačenka i ne znam. Tu je, bre, tim ljudi koji žive zajedno, ceo kamp, znaš. Tako je. Da, Lomačenko, velika prednost je što mu je Čale genije. Anatolij Lomačenko je čovjek genije. Čovjek ispred vremena. On je usika napravio, da. On je napravio celu generaciju tu. Znači, i Usika, kao Kabi Bočale, i Devinčenka, i... Znači, čovjek je genije. Jedan profi bokser... Ali znaš kad kažeš ono, mora da ima kompletan tim. Mora da ima jednu mašineriju oko sebe. I ako jedan šraf zaškripi, mašinerija može da se raspadne vrlo lako. Znači, ako zaškripi nutricija, može da se raspadne šraf, da se raspadne mašina. Ako zaškripi kondicija, isto. Ako zaškripi psiholog,
isto. Znači, brate, bukvalno moraš da imaš sve kompletno. Jer, brate, boks ti je profi boks, kad ti uđeš, brate, 12 rundi da se biješ nekim. Ti za 12 rundi, znači za titulu da boksuješ, ti za 12 rundi možeš mnogo toga da promeniš u toku meča. I puno da dobiješ i puno da izgubiš. I može nekad, i često se dešava, i po 2-3 puta da budu klackalice u toku meča. Znači, ja sam dominantan, ti si dominantan, ja sam dominantan, ti si dominantan, i tako da se prebacuje lopta. Nekad to neko radi namerno, nekad neko ne. Gledao si, vjerojatno si gledao Usyk i Joshua. Znači, Usyk je boksovao runde koje je želeo da pobedi po bodovnoj listi, on je znao da on ne može da pobedi Joshua u prekidom. Male su vjerojatnoće. I onda je on, brate, boksuje, izdominira 8 rundi, maksimum 9, napravi kalkulaciju, uzme 3, izgubi 1, se nadiše. I onda u te sljedeće 3 ulazi, e, tu je fora u glavi, u strategiji. Znači, moraš da imaš bukvalno sve. Ne možeš da napraviš ozbiljan rezultat. Znaš zašto? Nije pošteno. Da ja, koji nemam sve, napravim neki ozbiljan rezultat protiv tebe koji imaš sve. A kako je to ovdje kod nas? Sad je vidi kako je to napolju, a kako je kod nas? A dobro, kod nas je to malo drugačije. Mi još uvijek nemamo to, taj nivo. A jer smo daleko od toga. Šta yes. je potrebno da bi se to potrebno napravilo? Potrebno je, brate, potrebno je, prvo su potrebni adekvatni uslovi. Kad kažem adekvatni uslovi, mislim da mora da postoji u Srbiji kao što Nenad ima u planu i što trebalo bi da počne se, da, taj centar boksa, gde ti možeš da imaš sve. Gde nemaš potrebu da izađeš iz tog centra. Dokle je došao sa tim? Projekat, da. Šta se dešava? Pa, brate, nešto je tu malo sad zakočilo ovo, kao što, ne znam da li znate i da li pratite, vjerojatno sve je realno stalo zbog nekih situacija koje su se, nažalost, desile u našoj državi, nekih tragedija. I sad je tu sve onako malo, to je neka politika u koju ne bi da ulazim. Dobra stvar je što to sve ide u dobrom smeru i konstantno se priča o tome i to je ostalo u prvom planu. I to i dalje će da bude u prvom planu, ja se nadam. I svi žudimo za tim. Još bolja stvar je što to neće biti samo bokserski centar. Razumeš? To može, brate, da se... Pa nije, brate, nego, znaš, može da koristi i MMA-u i kickboksu i... Razumeš? Da se svi kombinujemo. I sad... Iz one saradnje koju smo malo pominjali, ja, Filipović, Opačić, sad mi, kad bi se mi svi skupili tu. Zamisli to, brate. Zamisli tek onda koja bi progresija bila. Kad bi ja mogao Radetu da dam i Filipoviću i obroke i kompletan oporavak i sve živo, a isto i ja imam. Znači, ako ja napredujem, napreduju i oni. I onda ne mogu ja da ostanem ovdje oni da napreduju ili obrnuto. Moramo svi da idemo gore. Pa nam onda dođe, da nas ne bude sramota, da nam dođe neko, pa makar to, razumeš, neko, pa makar to bio i neki Bugarin, bilo ko, brate. Znaš kakvi Bugari imaju uslove za trening, brate, na Belmeken. Kako se izborao Belmeken, taj to, dede Kukolj. Razumeš? Belmeken, jebate. Znaš kakvi oni, brate, ti dođeš tamo i ti, evo, pričao vam je Kukolj o Belmekenu, ti dođeš tamo i ti nemaš, druže, šta da radiš, osim da treniraš. Nema čitaš da knjigu, treniraš, pričaš s trenerom, jedeš. Čitaš knjigu, treniraš... Tebe pričaš... da opoglašak i poneći, to je sve što možeš. To bi ti uradio. Zato nima Belmeken, podići se tamo... Zato ti ne možeš da se sjetiš kako se to zove. Belmeken. I onda, znaš, ono... To je jedna od stvari koja nam je potrebna. Isto nam, mislim da nam je potrebno da budemo, da kažeš, jedna zajednica. Ovo što smo mi počeli, mislim da u svim kategorijama to treba da tako funkcioniše. Sad tu smo mi, brate, napravili ovaj podcast. Da napravimo jednu zajednicu. Pa jeste, ja ti kažem, ono, rekao sam na početku, ono, lepa stvar je što, brate, stvarno, ono, gledamo, slušam ja šta priča Filipović, šta priča Rade, ali slušam i šta priča profesor Koprivica, slušam i šta pričaju profesori Kasum i... Znači, slušaš nešto kad ja pričam?
A kad si ti neko, samo ono kliknem dva put, 10 sekundi. Brate, dva sata već kenjamo sto, ja ne mogu da vjerujem. Stop, brate, stop, imam jedno pitanje za kraj. Ja sam mislio da će ovo da bude baš kratka emisija kao sam sam. Oće, kurac, s tobom kratko. Ali, brate... Druže, s tobom ništa nije kratko. Izvinjavam se. E, posle svog tog pakla i te 17. godine i svega... Kako je 17. 17. posle došlo? A dobro, nema veze, i uspona posle toga. Dolazi svjetsko prvenstvo i nekako možda i najveća stvar za vas, pogotovo za tebe koji se borio, ono da izvučeš taj bok. I ti si bio kapiten i imao si onu uvodnu reč. Kako je bilo, kako je bilo uopšte oko toga? I uvodnu i završnu. Brate, bio sam tu. Držao sam i... Ja znam ovog čoveka, ljudi, znam ovog čoveka! Držao sam i onu zakletvu na početku i završio sam obraćanjem i predavanjem zastave uzbekistanskom predstavniku, pošto je sljedeće, da. I to, znaš, ono, to su neke stvari koje... Brutalne. Baš ono, znaš, neke stvari koje ne možeš da izbrišeš. Da li si mogao da sanjaš da će biti svetsko prvenstvo? Znaš, Nenad nama kad je došao i kad je rekao, borim se da uzmem organizaciju svetskog prvenstva, a ja, druže, u fazonu... Ja si budu. Kako si ti čovjek maštovit. Da, da. Ali bukvalno tim rečima... I ja sam 100% siguran da je malo ko verovao da će on to da uspe. Brate, u tom trenutku mi nemamo bre ništa. Nemamo para za leba. Mi odemo na... Ovom prilikom, Nešo, puno pozdrava i čekamo to ovdje kod nas, brate. Da, to bi volio i ja da slušam. Polako, čućeš. I to su, znaš, ono, on kad je to došao, rekao, međutim, brate, realno sve do tog trenutka što je pričao da će da nešto... pokuša da ostvari, mu je nekako polazilo za rukom, brate. I ja kao u fazonu, ma gde može svetsko prvenstvo? Ajde, neko evropsko možda i neko. Gde je svetsko, brate? Svetsko, dovedeš Ruse. Međutim, brate, onda stanem i razmišljam o njegovim postupcima i onom što je on uradio. Da njegova mašta radi svašta. I, brate, vidi, nije to nemoguće. Pa pričam sa Manetom, kaže, Mane, brate, nameračio se, znači, ono, kad, brate, ne malo posle toga nešto, tup, mi dobijamo, brate, organizaciju svetskog prvenstva. A, lupe, brate. Znaš ti ko je to? Ja sam bio u fazonu godinu dana pre toga, sam otišao u Dubaji. Idemo u Dubaji. Otišao sam u Dubaji, tamo sam imao dobru ponudu za posao, odradio sam nešto malo, bio sam, video kako šta tadašnja devojka, sadašnja supruga je došla kod mene da vidimo da li bi smo mogli funkcionišemo tamo, šta, kako. Znači, bilo je gotovo da se preselimo. Bila bi ti najveća greška u životu. Da ste otišli, brate. Pa to ne znamo. Ma znamo. To ne znamo. Ma znamo, brate, kakav Dubaj. Teško, ne znam. Teško, da. I onda, brate, dolazi ta priča o svetskom prvenstvu i ja zaboravljam Dubaj. Mislim, zaboravljam. Ostavio sam ga, ono, da kažeš u rezervi, da. Ne bi ti bio kumbe koji reki Muhammed Ali, majke ti ga nabijem, čuti tu, dobro. Pa dobro, brate, to ne mora da znači, brate. A šalim se, meni je Kenja nešto. Ovo je moj četvrti sad kum, što me pre neki dan što me pitao, taj momak, kondicioni trener Marko, on je 2019. otišao u Dubaj da radi. I od tad smo on i ja nismo prestali da kontaktiramo. Znači, bukvalno smo jednom nedeljno, jednom u 10 dana smo u kontaktu. I on i ja u Srbiji smo imali saradnje, možda ne pun, pa godinu i po dana, ali kad je otišao u Dubaj, mi smo nastavili saradnju i mi smo se isto, dok je on u Dubaju, praktično okumili, razumeš? Znači, nema to veze, to kako ti s nekim prijatelj, nema to veze da li sam ja ovdje ili tamo. Šta će ti sad kao s Limpom, nećeš da se čuješ i nećeš pričati ako se preseliš u Srebrenicu. Pa nije, ni on se preselio, nismo se čuli, pička. A dobro, nećemo sad o tome, sad ješ govna ti, bre. Izvini, kumar. Nismo bili kumar. Nismo bili kumar i to. Da, tako da, to svjetsko prvenstvo je bukvalno, i to je nekako za mene u jednom trenutku bilo i nekako naznačivalo kraj moje reprezentativne karijere. I svi su to onako, možda i priželjkivali. Bili u fazonu kao, ajde, ono, dosta ti je. Ali ne.
šta brate, 33 godine, šta? Međutim, nekako, bukvalno tu, eto, to izašalo, šta se izašalo, taj žreb me kolje, bukvalno, gde god odemo i, bože moj, tako je, kako je, ko zna zašto to dobro. I onda sam ja bio u fazonu, čekaj, ajde da probam još malo. E sad, šta imam sljedeće? Sljedeće je, brate, što je Evropsko prvenstvo u Beogradu. Sljedeće godine u martu, to ne znate. To ne, ao, ekskluziva. Ekskluziva. Opa. Sljedeće znači, godine, 2024. mart. 2024. godine u martu, mart, april, to ćemo još, ono, to će Nenad još da, ovaj, da napravi dogovor. Da vidimo šta će i kako će, ali Evropsko prvenstvo će da bude u Beogradu. To će isto bude jedna lepa stvar. Bukvalno imat ćemo prilike da popravimo rezultate koje nismo, koje smo toliko jako želeli na svetskom. Ali, brate, mi smo momci koji ni nemaju baš toliko često prilike da se bore na svetskom prvenstvu, a pogotovo to svetskom prvenstvu pred svojom publikom. Mene pojela trema prvi meč. Ja mogu što posle 150 meča u pičku. Ali, brate, ali nije me pojelo trema od meča, nego, brate, od ljudi koji su došli mene gledaju na svetskom prvenstvu, razumeš? Znaš, boli me ovo baš za protivnika ili bilo šta nego. Brate, arena, ja ne znam koliko je bilo ljudi, brate, u areni. Došli gledaju moj meč. Ja nisam svestan ko sam ja i šta sam ja, niti to želim da nešto u sebi predstavljam kako sam ja neko. Ali, brate, ne možeš u tom trenutku da ne, se ne možda. Zapitaš malo, brate... Znaš o šta je ovo? Tako da, eto, sad ćemo imati priliku sljedeće godine to da popravimo. Ako ne ja, onda momci koji, koji ostaju, sa mnom ćemo da vidimo šta će se dešavati. Što to pik karijere? Pa ne znam, nisam, nemam pojma. Ne znam uopšte na koju će stranu. Brate, Beograd, medalja, doviđenja, brate. Da, to bi bilo baš lepo, ali to je bila priča i za... Znaš zbog čega? Imaš, brate, decembar. Početak decembra imaš razlog zašto ćeš morati u martu uzmeš medalju. Jeste, to je, to je, da, to je, jeste, ovaj, sad vidjet ćemo na koju će stranu sve kako se razvije, kažem vam i ovo za Veljka i mene što planiramo, možda će me povući. Nisi nam rekao što planirati Veljku? Nisam, ja, da, samo sam pomenuo. Veljku i ja planiramo da napravimo neku kao našu promotersku organizaciju gde ćemo malo više da posvetimo pažnje organizaciji profesionalnih mečeva i događaja kad je profi boks u pitanju, jer mislim da je to onako u Srbiji malo se zataškalo na tom nekom nivou. Ja kao neko ko je uticajan u srpskom boksu, kad kažem uticajan, mislim na taj reprezentativni boks i gde me momci onako gledaju. Dobar sam sa prethodne četiri generacije srpskih boksera. Mislim da mogu da ovaj, baratam tom bazom boksera. Tu da ovaj, pokušamo da napravimo neku što bolju moguću priču ako sve bude okej, Bože zdravlja. Pa da možemo da pravimo i neke malo ozbiljnije događaje, razumeš, da, da možemo kao što se dešavaju i u amaterskom boksu, što je Nenad uspio dovede i svetsko i evropsko prvenstvo. Ne može realno, ne može da imaš toliko energije, toliko svega vremena ili bilo čega, da, da sve ti držiš, da probamo onako u saradnji sa njim, ako bi to naravno naišlo na, ovaj, na razumevanje, da, da to napravimo. Jer ovo što malo preko, kao što sarađujemo ja, Filipović i Rade, mislim da je potrebno da sarađujemo svi zajedno i da budemo bukvalno ono, jedna celina da bi pravili što bolje rezultate i da se pomažemo kako jedan drugi sport, treći sport, tako i mi u, toj, u tom jezgru da vidimo šta i kako da... Brate, još jedno pitanje za kraj. Kako se čini MMA? Jel pratiš malo MMA? A iskreno slabo pratim. Ne, ne zanima. Slabo pratim. Pa nije da me ne zanima, nego malo sam onako više sad u tim nekim porodičnim, tako reći, obavezama i posvetio sam vreme malo više porodici, ali dugo nisam imao baš vremena za, za porodicu i za moje. I onda ovaj, pokušavam malo to da sad nadomestim. Možda nije fair, ali tako je kako je. Boks uspevam da ispratim koliko mogu i koliko moram. To ono, volim. A što se MMA tiče, uspevam ponešto tako da uhvatim sad ove društvene mreže. Seća se nešto malo, brate, ali... Sećam se više drugih tuča.
Bezobrazniče. Ne razumem se baš previše u brazilsku džiu-džitsu i u te, te grappling i te rvačke, da kažeš, tehnike i onda mi je nekako to... Ali kažem, ove društvene mreže su jedna, što se toga tiče, dobra stvar što uspevaš da uspevam propratim. Ja da propratim barem ove naše ljude koji nešto ono koji rade. Evo, Darko sad ovo što je napravio, to je super. Bio sam kada je bio Brave, kada je bilo svetsko prvenstvo. Znaš ko organizovao to? Ne znam, nemam pojma ko je organizovao, nisu me zvali, nisam bio prisutan. čovjek mi dao... Pa dobro, da, pokušavao sam i ja kažem ti ono, opet volim da pomognem šta mogu pomognem. Kao što bih tražio pomoć od tebe za nešto u što se ja našao, ne mogu da se nađe. Da ćeš nekada tražiti pomoć od mene? Ja. A neću, brate, ti si mi dosta pomogao u životu. Volio bih kad bi mi pomogao sad najviše da prestajemo pričati. Ajde se posvađamo, brate. Posle 15 godina se posvađamo. Ne moraš on čeka, brate, sada je gagirik 5 sekundi. Buras, hvala ti puno što si nam došao, što si nam uveličao ovaj naš podcast. Hvala vama. Nadam se da ćemo te opet ugostiti posle tog ili decembra ili marta, aprila, vidjet ćemo. Pa evo, ja se nadam da ću ja vas ugostiti u decembru prvo, pa onda... A brate, htio ne, htio, ja sam tu. Pa onda, eto, onda ćemo imati malo neku priliku da napravimo nešto novo, neku novu priču, taman dok se nešto sve novo zavrti i Bože zdravlje, eto, onda možda u martu ako se napravi neki pozitivan rezultat. Hvala vam, ljudi, još jednom. Hvala ti puno što si došao. Hvala. Držite se, telite, gurajte dobru priču i želim vam sve najbolje. Hvala. Živjela Srbija. Izvedeli smo počeli.